Podre. Tada, Čak i meni ovo neće da se uopšte, ono... Ne mogu da vučem scenu. Koja fora? glupost se. Ajde, podijeli ekran. Čekaj, jel to radi samo za Windows Capture? Ovaj koristi Windows Capture, probaj. Evo. I sad, gde ima ovde da se razvuče? A ti koristiš Game Capture. Koristim Game Capture, ali kad bi koristio Windows, onda bi mogao samo client da mi snima. Što samo client, bubar? Ne znam. Evo, pogledaj. Entire Windows, stisni to, čuješ. Ali svakako nemam šta da snimam. Jel duk, ej, aj sad, okej, okay, stisni. I ovo je prvo opet da napraviš onu glupost. Kak se zove vre? Game Capture. Da, stisni možda, game. Možda to sve ima tamo. Čekaj. Napravi Game Capture, ajde dobro. Ima ovde stretch, ali to sam stretch, probao, to to. sam probao. E ovo drugo, ovo ignore expectation, e to. E sad neš imate, brat. Expectation, to sam ja imao problem s backbarovima za YouTube, brate, pa sam samo expectation skinjaš i to to. Čekaj da refreshujem. Ako ovo nije popravilo, ništa neće, a ovo će popraviti 99.000%. Fuck. Koji krim. Kada bi neko banuje Jasuan. Meni se još učita. Meni je zabolo, mislim ono, radi live stream, ali... Čekaj, balan. Evo sad sam refreshao, sad da vidim šta će biti. O, ti radiš nešto u gini? No, radim neke insekove, nešto. Pa, ne znam, meni je samo lisin, ono kako si kliknu i tako samo stoji. Da, stoji li. Da, brate, ne vidi se ništa. Ali je aspekt rešio da ignoriše to, to su ti black barovi. Čekaj, jel sad nema black barova? A ne vidimo, zabolo je. Koji je tebi aspect ratio? 16, 9, 16, 10 ili 4, 3? 16, 10. E, meni je 4, 3. Koji ti je monitor? Ćeš baš onako... Da. Detaljno. Jo, ko je sada konj mutera? Ali opet ima ono sa strane čega. I opet ima one gluposti. Kako ima opet gluposti kad expect ratio isključen? E, hoćeš da ja tebi dam ovaj drugi program, da probaš sa tim. Aj, probaj. Ne znam samo zašto. A Lilja čeka da igrate. Čekaj, a možda da skinem OBS studio, tamo sam mogu da razvučem. Ajde. E, ajde se sam pa će doći posle, mogu. Nego šta je to na OBS? Šta? Da, ali imaš OBS i OBS studio. OBS. Ajde skinim šta znam. Ali to je aspect ratio, to su ti black barovi, to 100%. Znam. A meni nisu onda bili black barovi, kad sam ja streamao, Beškar. Ja imam problema s tim jer ja snimam u 1024x768, to mi je jebena rezolucija ekrana. A ovaj glupost... A čekaj, jel ima, je li imaju sad black barovi? Čekaj da refreš. Kad mi neko banuje jasno... A što ti ne staviš na onu najveću rezoluciju kao na streamu? Pošto mi ovdje ima, možemo ima, da namestimo. Ima, bre. Imaju black bar. Koju najveću rezoluciju? Ono, kao što stavljaš na streamu, sve isto da ostaviš. Pošto mi ovdje možemo da nameštamo
koliko hoćemo da nam bude. Pa to sam i stavio. Onda ne znam. Čekaj, možda ako ga stavim na 1.5, to je 1120 puta 700. To je onda... Sad ću vidim kako to izgleda. Kako izgleda stane? Kako izgleda sad? Čekaj, da bude. A sve mukšemo bo. Isti kurac. Isto bre. Autori size. Šta ti koristiš? Open broadcast šta, software? Da, OBS obično. Open broadcast software. Open bullshit. Evo, ovaj debil pokazao, za minut traje klip, ajde vidim baš. Da li će uradit nešto. Aaaa, na što trebaš da klikneš? Šta? Klikneš na scenu, pa na source i onda stisneš ono edit scenu. Zajedno. I onda samo resazuješ. Da, i onda ćeš dobiti ono što pomeraš onako, ko što ne lik radi na YouTube. Čekaj, scena? I onda ono je na Lolonu, source i onda edit scenu. Ispod setting. I samo proširiš. Aha, edit scenu. Dobro. I samo proširiš. Iju, tebe. Čekaj, ja ne znam koliko da širim ovo. Meni se perfektno uklapa, meni nema black barova u tome stvar. Ja možeš još da raširi. Mogu da raširi. Aj ti širi, mi ćemo treću kartu. Aj. Sad. Malo po malo, čekaj, refreshujem. Još. A sa strane? Sa strane? Ne, treba, ne. Gdje sa strane? Eeeeš. Znaš šta moraš da onaj, ja mislim da držiš ili... CTRL, ja mislim da držiš pa onda sa strane da probaš da raširiš. Mogu ja sa strane, čekaj. Pazi on kad širi, Beškere. Pazi ovo, kad on širi, oni barovi crni se uopšte ne sklanjaju. Ajde širi čovjek. A ne može se širi levo ni desno, može samo cijela slika. A širi i držite trlo možda može. Ne može. A jel, možda nabijestiš tu 4x10, jel to? 4x10? 16x10, jebo me ja. Pa jeste 16x, sve vreme je 16x10. Ne, sad je 8x5. Zato imamo onaj kurac. Čekaj, ne znam zašto je 8x5 ako sam stavio rezoluciju koja je 16x10. Šta se dešava? 4x3, probaj nešto tako da, znaš da namestiš želi. Ne, ide! 16x3, bro! A da, YouTube, čekaj, 16x9, staj. 16x3, jo. Aj sam. Sad da refreshujem? Da. Džabe refreshaš kada... Beškar je live, samo čekaš. I dalje. Black 2, black niggas. Ima, a odakle? Od ozgo. Levo, desno, kad si u full screenu, sa svi strana. Šta ću mu ja onda? E, aj podijeli ekran. A ja, brate, tako imam problem s tim glupostima u onom... u premijeru. Jesi namestio da vidim? A? Možda imaš negde video, stretch... U video, ide u settings... Dobro, namesto, ide u video sad. U settings, pa ide u video. U settings, pa video. Stavio sam sad ovo. Dobro. Sad kad se... Ne, kaš se sad? Slušaj,
Namesti to sve kako misliš. To je 8/5. Sad idi, apply i ok, kada sve završiš. I sad ugasi stream, izađi iz cijelog OBS-a i tu u podešavanjima moraš da izađeš pa. Jel se sad vidi? Čekaj sad. To posto ima black bar. Aj stavi. Aj stavi 16/9. 16/9. Pa malo prije je bilo 16/9 isto imalo black bar. Da, ali nisi izašao onda iz OBS. Evo. Stavio sam. Jel ima black bar? Čekaj. Ako ima gore i dole, to mogu da razvuču. Ako nema streamovaću, ono, sa black barom. Sad nema ni gore ni dole. Mislim, ali je puno veliko. Čekaj. Znači treba spajanje šuši rezolucije. What happened? Edit scene. Zašto ne vidim tvoju edit scenu? A ja prvo shift da držiš, a onda ću cijelo da raširuje. Juuu, meni edit. Jel se vidi kako širim? Ne. Da, a je tvoj properties da citiš tu, gdje si klipa properties? Čekaj, samo... Nećeš tu. A, to je ono glupo. Jel se vidi sad? Mrkni mrak. Position, probaj to. Sad, stane, sad ću da ubacim. Stane to tebi, ali nama. Pa vidjet ćemo sad, da mislim. Ko je? Sad. Nema nik. To David gej. Sad ja mislim... Sad nema. Sad nema. Ne diri ništa. Da. Sad je super. Jeste, a? Aha. Super. Razvuko sam je tamano ono koliko... Da, nema black barova, ajde, super je. Sad... Sad streamamo. Super, sad... Napisat ću... LOL Master... Master Tier Solo Q 312 LP. Da, da. I promeni ime... Ne ser. Grupe. Ne ser. O, konačno je dobro. Čekaj. Gdje guze des? Ćao. Šta ćemo da igramo? Sam pobedio. Ajmo flex. A? Ajmo flex. Ajde. Pravi ti, pošto ti streamaš. Čekaj, kako da nazovem klip? Avanture propali. Jelenko, alo ne može avanture propali, to je moje. Pa može, brate, avanture propali. Upam to petak, alo da. Ne mora da propalih, avanture raspali. Da, Ljiljana, gdje sest? Ne može ni avanture retardi. Evo, avanture raspalih. Može. Original. Slobina avanture. Polje je to. Sloba Fida. Kao Fider troll by Sloba. Piši naslov, master. Tier 320 LPO solo kill. Ja ću tu grupa ovrat. Avanture propalih, god 5. Piši naslov master tier 320 LPO solo kill. Nije sad se zvala. Juj, ja sam to čuo opet, mislio sam da si rekao dva put. Joj! Slobina se upala. Znaš da je upala? Kažeš 15 puta, napiši naslov avanture propalih 312 LPO. Nema, tu da propališ, nešto drugo može. Gle ovako, znaš kako se pogađa Q?
Šta? Znaš kako se pogađa kuk od lisina? Znaš kako se ti gang, znaš kako se pre gang od lisina, dođeš, odavde, pomašaš kuk, odavde, odavde, odavde. Dođeš, baciš ovo i pogodiš ga on. Znaš kako se gankuje s lisinom, dođeš, promašiš kuju, ajdeš nas da farmaš. Dobro, ajde izađem ja. A to se napravo. Ej, izađi i napravi... Da. Čekaj, kad izađem onda je crno, onda mora da dodam... onda, dodaš u onaj vin. Znam. Evo sad, moraš dignut. Jel se vidi sad? Vidi se sve super. Dođi. Peškere si podelio ti? Peškere. Čekaj. Čekaj, jel Puši. Se vidi sad moj klijent? Sad je crno, vidi, ajde, sad se vidi se klijent. E, dobro, sad se vidi klijent i ovo, možemo da počnemo. I vidim se to... ja tamo, jesu, vidim ja tamo. Da, ne vidim. Mene nema. Čekaj, sad ću dovolj, sad ću dovolj. Koliko vas je tu? Čekaj, dođi njega da se pridružim, ako ima mesta. Ajmo. Samo, ajde. Sad ću da podijelim. Ajde, Bob mrtvak, ovaj guska. Čekaj, kako... Dolazim da trolam sve. Kako si stigao visu? Ej. Ej. Kako si se potpisao ti? Jelenko. Davide. Dovi. On je i Jelenko. Možeš ja da ga invite? Ma invite. Bobo! Pa nije tu, jest. Andreja upala za trkovac, sloba. E, pa ne može on da igra, nema 20 čempiona. Ne mogu, ja ni neću da igram, brate. Imam 200 pinga, jeste ludi. E, Jelenko, pogledaj mi ovaj status. Da ne može. Aj, radimo neki troll bot lane. Ali neki koji će da bude koristan, a ne ono... Rengar. Lee Sin, Fiddlesticks. Lee Sin insekuje kao Fiddlesticks, ovaj ga firuje i silencuje i ubite ga, ubijete ga. Ja idem Lee Sin support, a ti idi šta hoćeš. Ti možeš, Yasuo da carry. Nemoj Yasuo ne znam da igram. Sad ću se da vidim. Ali to igrate ranked? Da. Da. Flex. Igrat maskara. Kad ranked može da igra gold 5 sa bronzom 1. Ovo je flex. Ne igramo solo queue, igramo flex. Da. Aj ti igraš tamo. Idem da share, nemam 20 champion, imam 6. Koliko imaš? Dođi pre... 6 champion. Pa kako tako malo? Sve pare sam na rune bacio. A sad dolazi besplatan run sistem. Pa da, sad ga ispisio. Ne još, za neki 4-5 mjeseci. Pa dobro, ti mogu si igrati Orianu. Pa dobro, ipak igrat ću ja ranked, ne mogu bez runa da igram. Ja, inače sam gold 2 in ubio, sad sam unranked, nemam čempiona. Si share-o? Šta? Darujem polako, evo sad ću, evo. Popiram link. Se ček ljudi malo da se okupe, koji ljudi, nemamo nikog. Ma ja sam našao koliko grupa, preko 10.000 grupa sam ja dodat, pazi, ali ozbiljno. Pazi, Skoro 10.000 grupa i to su svuda po 200-300.000 članova. Tri korisnika nas gledaju. Na Facebook stranici. Ide da članova. Slobo biraj šta ću igrati bre. Sada me nerviraš. Pa šta ću igrati, pa feel. Da filo, da te filojemo, a? Filoješ tortu. Da. Ništio sam dovolj 1-1 riven. Pa naš ako sam ga uništio, pa nema pojma da igra. Pa nije ni čudo, brat. A ti bi kao znao, ti bi znao da igraš naš drugo si me imena. E, čuti!
Kancerus. Kancerus, kancerus ti. Šta si ti napravio novi Skype, šta je sad to? Brate, zato što mi su mi crkve slušalice pa moram koristiti na telefona, ne da mi priključi. Da im povežu telefon i kompjuter. Šta si ti napravio novi Skype? Napravio sam ga juče uveć. Retarded. Brain dead. Dola, česticam na 40 subova. Šta kažeš? Pa da, imao sam na nekoj pesmi, ne znam, uzao sam pesmu, malo sam je ubrzo, dobio 14k pregled. Jesi imao 400.000. Ali zato najveći mi je ovaj... 400.000, brate, ima lik. Šta je ovo? Koga da banujem? Znam. Koga da banujem? League of Legends Flex. Bani Dravena. Juuu, nisam ni vidio. Jean, trash. Dobro je da sam banao kartusa, nisam... Ja sam dobio jungle. Prošli put kritovo, 350 krit na prvom level. Wow. Ubije me odmah. Evo što se menjamo. Ovo vrate zvuči kao humanitarna akcija. Što sam počet da pišem. League of Legends Flex 5v5 Gold 5 livestream. Pomozite bratu dovolite. Svako ko može da donira, nek se javi u igru. Koga da igram, šta ćeš, Tishanu, Ade Kerija? Pravimo epic. Ne. Epic. Troll. A ti nije sam u gejmu. Šta nije u gejmu? A ti nisi u gejmu. On je na Skype. Ja sam ovdje kod tapet. Co je tako? A što igraš mrtvo su raku kad sam ja teo? Rekao si igraš support ali sina brate, ja sam uzela su raku, ajde Kerija šta hoćeš? Jooo... A to je prošli put uradila ona... Ljiljana. Sestra Marija. Uzela su raku iz fidela. A to je brate sestra, šta hoćeš? Jednom je imala 4-0, igrala sa mnom. Dobro, ti onda budi support. Budi support, ja ću da uzmem nekog druga. Oš ja da budem support. Aj budi. Aj budi, ja ću jungle. Ja ću... Lee Sin. Može. Možete man napravim neki insek za YouTube. Naravno. Tako kad failuje po onaj 1v1 sa mnom. Znaš ti kako je ono bilo insane, brate? Ovaj, intense. Ma da. Pazi, posle svakog trejda, uvijek isto HP-a imamo. I na kraju stigao je ozbiljno. Stigao je do 600 levela pre mene. I krene na mene i ništa ne uradim. I ja dobijem ignite i želim da ga bijem ko lud. Možeš ti da komentarišeš? Pa ti nisi bio uopšte, ti si došao do mene i bacio ignite i to je to. Ali nisam te ubio ignite-om, ubio sam te basic-om. Baci si ignite i basic. Ignite zato što sam silovo fullne tastaturi, a basic zato što sam hodao pravu sam i bio sam te auto atakom. I Slova pobedio Lilju. Uvijek, tako je teško pobediti Lilju. Koliko je pobedio? 2-1. Slova bio 2-1. Slova prugu za kill. I Slova pobedio Lilju. Uvijek, tako je teško pobediti Lilju. Ti nema smite. Koliko je pobedio? Čekaj. Čekaj. Čekaj bre. Nema smite. Čekaj, što sam ja gledao stream dokle ste...
kako. Ja sam gledao stream, čujem nemaš smite, nemaš smite, 15 puta čujem nemaš smite i gledam da li pričate na Skype-u. Ja gledao stream. Meni je utišan live stream. Ja gledao stream i zaboravim na smite, super. Super, igramo sad duo top. Koji procesor ti imaš? Koji procesor imaš? i5 2500K. Opa. Lepo. Na pola puta od nove generacije. Moj komp ako pokrene Minecraft. Grafičko sam video ono. GTX 460. Meni treba samo grafička da bi mogu da streamu. Ja sam moju grafičku sjebao. Šta si joj radio? Otišla u kurac. Overclockovo je sve na 100%. Igrao se go. Nestale mi teksture, brate. Hodam po nebu. I od tad sam je sjebao. Pa ti ko sad na ono... Sad da. Ko na samo bukvalno mogu samo u Loli još neke tu iricki. Isto ko na onom klipu What It Feels When You Get 1080 Ti, uzme overclocku i sve na 100, eksplodira tamo. Da. Tako je meni bilo. A pitaj Bješkera koji je moj negledaniji klip. Koji? Pođe ovaj. Ma avanture propali bre, sa krvotim stolom, to se go smiješti moment. A vidi, počeli. Ja ovaj čovjek na 100. Znači, brzinu kulera. Ono... onaj clock speed, onaj sve na 100, što može sve do 100%. Meni je krenulo da trepće ekran, krenulo kom da zuji zbog kulera, a što, koliko je to zujalo, to je ko fabrika. Ko fabrika. Samo se ugasi, kaže, ja ga upalim, kaže unexpected shutdown i grafik adapter have been reset successfully. Da se to nije resetovalo, ne bi ja sad imao grafik. A koju imaš? Imam glupost govno HD 7700. 2 giga DDR5. Nas to neko gađa, jel ti mene trolaš? Nemoj! Nemoj. Sad gledam pro live stream i update trologa sam u gameu. Ej, a znaš šta mi nije jasno, što si na live streamu u Champions Selectu još? Da. Šta? Pa da! I dalje si u Champions Selectu. Možda ga dučkaš, rekao bi se onda on damage primio. Pa nije samo što sam ja zaboravio da uzmem smite. Ja nisam uzao i mačetu. Ti nisi ni promenio sa klijenta scenu na LOL. Pa nisam. Pošto ja i dalje gledam klijent. Zagledaš. Super, sad kad ubijem ove vukove, ako ga ubijem. Moram se vratim po mačetu. Čovar. Gledate 72. A? A? 72 ljudi gleda live. Ne lupoj. A to zajebaoš. Ma gleda, 72 ne gleda ni jedan. Jedan. Gleda jedan. Ja, brate. Piju, ja se vratio back po ovo. Ne mogu ni da ga uzmem zašto nisam uzao smaj. E, surrenduj, nemoj što je otišao Afka, ej, čovječe, isfailo se. I to igraš džunglu sa Lee Sinom, sa Ignite-om i sa Dolan Plate-om. Ne, remake. Ej, dobro je što je pao remake. Evo da remake-ovali. Dobro je što je pao remake. Dobro što je otišao. Čekaj. Oni će ime vidjeti da imaš Ignite-a, ne otišao Afka. A ima jedan problem. Kad stavim da snima klijent i kad uđe u game, on mi dalje snima klijent. A kad uđem u game i kad izađem, on i dalje snima game. Pa promenim sam. Šta meni? Staviš cenu kad se samo isključiš ili digneš gore i dole. Da. Ona što ti je gore, tu će prvu da ti pokazuje.
I kako ja da je podignem? Pa uzmeš miš i podigneš i gledaj. Ma ne, neće. Probaj desni klip, pa molim da aj, možda pisati. Aj, podijeli ekran da vidim. Deli mi. Sad stisni i digni gore. E, imaš ovo štiklirano, znači ovo štikliraš. A vrati, eto. A. Koja filozofija? A kad nećeš ovaj kurac, onda evo štikliraš ga, ovo. A ovo štikliraš onda posle ovu. E, sad će da padne normalan flex. Sa smajtom, a? Da, sa smajtom i mačetom. Čoveče, promažio sam sve moguće. Promažio sam scenu, smajt, mačetu. Pa dobro. Ti li sina miniš? A? Da. O, ja mislim da Riven. Vidim imaš da je deci kada s Riven. A sa li sinom 110. Ma ja sam... I dalje si level 6, kako to? Pa nije mi ovo prvi account. Preko 100k level 6. Nije mi ovo main account. Ovo mi je 40. smurf, zbog toga imam 110k. Pomozite bratu doma, podržite njegov live stream, možda i ja nekada budem u njemu. Mislim, možda nekad budem igrao, za sad ću preskočiti jer mi je ping previše velik. Šta je ovo? A, reporta bug. Koji ti je mailer? Šta? Koji ti je mailer? Koja divizija, da znam koga sam pokidao, bre. Zaboravio sam koja divizija i koji mi je main account, koliko sam accounta i smurfao do sad. Laže, pička. Sere, bre. Ozbiljno. Da zaboraviš koji ti je main. Majke mi. Pa main mi je napravljen u sezoni 1. Kako ja da se setim šta je bilo tad kad sam... I moj je napravljen u sezoni 2 pa se setim i šifre i e-maila i region svega. Pa da, zato što ih ima mnogo. Za svakog različiti username, za svakog različita šifra, posebno zaboravim ko je ko je. Nije to. Tako bar znaš da nije ovo čet... Šta? Pa nije ovo četvrte, ha? Sad sam dobio support. Sad sam dobio smite. Opa, vidi ga. Sad sam dobio smite. Neću sad gledam stream. Da ne bi... Ja gledam. Da ne bi dođo u kojoj slučaju. Čekaj, u prošlom gameu sam isfailo ban, isfailo smite, isfailo mačetu, level, experience, sve živo, game sam promašio. Sad neću ništa. Insects. Sad ću da banujem najveće Bani neko kancera. A što to svi banuju odjednom? To je dobro, vrate mili. Da mi dočekaš 10 godina. Da svako banuje. A fora je što mogu isti da se banuje. Gledaj šta je banu. Šta da radim ja? Gledaj mi neko banu. Nemoj, dobit će kopiraj. Daj ovo isti, Yasuo. Dva Yasuo banona. Pa može. Da. Šta ti banuš samo za njihov tim, a? O. Opa, nemoj neko da bi banovo Riven. Uzim ovdje Kejsera i Detroit. Ovo je već nije ovo. A, super, dođo. Kuda turio, sad ko bude gledao gledat će. Kako bude gledao gledat će. Lobo, kad je taj turnir što si pričao? Ovo je već nije. Nikada. Nikada. To je isto da se smiješ. Isti tim, brate. Lobo, kad je taj turnir što si pričao? Ova, kako je. Nikada. Kiša. Kiša pada već od 5 sati. Sad je 9. Kako te ne ubije? I meni ne laguje. Meni 3 sata kiša pada, evo mene smaraju ne... Messenger kako sam popularan, ne. Banovi si Garena. Ovo je banovi, Riven.
Bani Vein ili Yasuo ili nešto tako. Ili neko kancera teško. Pa Banu i Yasuo. Pica. Može i to. A dobro, oni su banovali sve kancere. Jes, hvala Bogu. Evo, gledaj sam prediction. Oni će za super... Da, your team bans. Koji je kreten banovo Riven? Je. Nas, element. Gle, ko je banovo Riven? Oni će za support da imaju... Ko je dobro? Ej, live stream, daš ko gleda, Beškir? Ovaj... kako se... Jokić. Alo, ko je dobro? Pa poslao sam... Petvor oni gleda, to sam ja dobeo, bre. Ne, ja sam poslao Jokić isto. E, ja sam dobao ovu dvojicu. Jerni, ko je dobro proti Jinx? Ne znam. Simpir. Sivir onaj bolji igra, ne znam, Caitlyn i Jinx. Jebe što te uđiš na stranu. Šta da radim ja? Dobro, nemoj više da pevaš. Ne mogu, znaš. Ma nosi se bre. Šta da radim ja? Nemoj da radiš, ništa ubis. A, četvora te gledaju, a? A ja? Ideš... sa Shiba... neće biti. Ja ove godine odlučim da odem na bazen, mora da padne kiša. Pa sam vidio da treba da ja uzdem. Pa možeš da se okupaš u dvorištu. Ne moraš da ideš na bazen, evo sad tamo pala kiša. Skupiš vodu, napraviš svoj bazen. Moja... Bože. Besplatan bazen, izađeš napolje u kupu. Da. A on danas plati. Brate mili. Ova jedna Suzana Perić je imala na kraju 92 boda. Od 100. Ej bri. Ja imao 53, ona ima na 92. Ne može što ne može copy paste da se radi u game. Nem pojma, to ne radi, ne znam. Vidio sam, neki su uspeli da rade copy paste, samo ne znam kako. Pa CTRL... U game! CTRL... Ne, probao sam, ali neće. To sam ja probao, neće to. Nazvam šta je. Čak sad ću da vidim na netu. Ovo tu. Copy paste in lol. Kakva glupost, ja sam mislim da ću zauvek da imam emotiku. Evo, have to copy and paste in game. Ima. Ima na forumima. Step 1, get in game. Step 2, press enter. Step 3, napiši šta god si kopirao. Ne stiska enter. Ne možeš ovo. Ajmo. Ne možeš. Ima da sam opači. Kaj da vidim, ima još jedno. Step 1, uđi game. Step 2, napiši. Step 3, ne može. Ne može. Znate kako ide, step 1, uđi u game. Step 2, live game. Step 3, jebe u mater. Pogledaj mastery su od Jinx. Znam video, sam dead fire touch. Jej, CTRLP. Probaj. CTRLP. Da, piše CTRL PvP. Dalje ti na streamu Champion Select? Da. Poštikliraj samo ono. Molim! Sad doći još malo Gorane. Da mi nisi rekao streamovo bi Champion Select 15 sat. Kako ti stoji? Evo. Da radim ja. Evo ga još jedan, ne ovo je na maku. Na maku! Četvoro ljudi te gledaj. Ovo ja sam... Ja sam...
Ja živim za četvoricom, Bešir puši. Bešir puši. Da, da, ti se osuši. Njih pet njih gleda četvore lajkova. Izbacilo me, radno. Da nam izbacilo. Sad imamo četu. Bešir, we have been disconnected. What? Ej, evo ga emotikon. You have been used. Ne seri. Da, emotikon ima još. A kako sad imaš, a u tamo nisi imao? Znam, ušao sam u kasku, nisam ga imao. A što bi mogao da dodaš, brate, neku muziku u pozadini? Pa jel se čuje? Slaba, se čuje. Ni lol se ne čuje. Čuje se slabo. Da. Pa zato što sam stavio sam ga da se čuje slabo. Da biste se čuli vi, jer ako se čuje muzika ono prejako neće ništa da se čuje što priča. Pa znam. Kaže Katarina da gleda. Katarina. Ujačaj onda malo ovo. High stream. Šta su ovi pomrli tamo, zašto? Uj, dobro, čao tim, bol. Don't worry, Kata, he is master, he is just... Ne mogu, neću više da igramo. E, fora, sad oni gledaju live stream i znaju gdje smo. Čekaj, CTRLP. Da, ali neće. Neće. Nije CTRLP. Aj, dođi. Pa jedna gledam gdje su retardi upali u kružu. Hvala, Jinx je dobila first blood. To veče, 95 bodova ima, pa je ono normalno? Dođi, Rakan. Nemoj da me dižeš, hoću ja tebe da dignem. I zašto je dobila Jinx first blood? Zašto? Treba da vas reportujem sad, a? Mene nemoj, ja nisam dao ništa. Dao si joj gold. Dao što full team, naravno. A, smo se digli. A, ja healam, a? Ja više healam. Znaš, ti si ti Galister. Ti si prava. Peškar, ko nas gleda? Niko više. Moku, vidim da gleda pet. Opa. To je Katarina, bro. Šta je ovo bilo, Maja? Bacio na minio na moje eksplodiranje sranje. Slučajno, jer je minion bio tu. Dolazim ja na bot. Ajde. Napad. Pa, slobo! Aj bre. Jebe me, mater. Dobro sam exhaust. Ne vez, popio sam exhaust. Tak, zašto ti nemaš ono da deliš? Što će? Ajoj, kako si misovo ku kod bota, joj, useless. Neću. Sloba, da nije još. Neću! Ne sloba, nego ovaj... Leson. Aj, ubit. Sad smo ga otevi. Zašto, brate? Gdje je naša kata? Pokupi katu, pobij ih sve, molim. Ajde, kata. Ne mogu da prestane,
ne mogu sam, znači, prestati. I proklet je sist, nisam dobio. Čekaj, kako je ovdje preživio s jednim healthom, aj molim te. Ne znam. Znači, bukvalno ima jedan health lik. Idem ja na top. Ako stigne. Ako stigne. Dobar. Prvo što je ovo? Nisam ni vidio, ja sam što je van. Uzmi ga. A ja samo krenu ka vama, vi bežite. Pa, ti si Alistar, ti si pravo, tebe će da ti pomuziš. Ovo se ti, ono mi se ni tebe. Ja sam muško, nisam žensko. Ja sam bik, nisam krala. Ti si idiot. Okay. Bravo, zašto si ga šopio? Klep. Klepovo mi je minion, ali? A nemo da deli. Slučajno. Kako je uzo kill na midu, ubio Vladimira u sekundi, vidi. One shot. Koji je tebi delay? 3 sekundi? A ti na... Dođi da pojedeš moje rakete. Dođi mi jedeš bombu. A ja, ne ide ti jednu raketu, aj zdravo. Ooo, nema tu šta da se... Baš toliko što ima BF sword već. Na kojoj foru? Ajde. Uf, uf, uf. Bacila je. Ljudi bre, koliko damage ima ova kula, šta je ovo? Možda mi ceo health izvan basic. Pa, iz tu te džini. Haha, vort. Jesi ti imao V? Iiii, a ti spasila Tristana ovdje, brate. Tristana nije, brate, imala da... A da, tu smo zato... Ali zato kup preko zida, pogađa Jinx i skače na nju, ubija i uzima kill, ali, nažalost, Alistar. Ej, Rakan. Ja sam spelo... Jesi imao V tad? Same komentarisanje. Nisam. Buvljak. 3 pa 100 dinali. Shopping. Shopping. MG centar. Soma i po kinti Jordan čarape u bazu. Buvljak. Čekaj, čekaj, druga si usekšan. Ima bokzericu od svih futbalera Ronaldinho na prvi. Begaj, begaj. Shopping tender, ima samo bogzirica od pedera Kelvin Klein-a. Buvljak, šetaš na otvorenom, svjež vazduh, razni mirici. Shopping tender, hodaš ko majmun u kafezu, ne miriše ništa. Buvljak, sam svoj garza. A ovaj, shopping tender, Miškovi cigna. Joj. A da, naravno, promašim. Ajde, dođite vam. Pusti ga nekako, baituj ga da bi mogao da ga šutio. Imam ja da ga još zaukam nazad s mojim ultim. Ništa, aj rušimo ovu kulu, napašće. Aha, rušimo kulu. Ej, ja, zašto ja? Aj, joj, ovaj neguj moj, najveći kralj noć. Eeeeee
A kako džubre ovaj Vladimir. Dobri lavi teleport. Da, Jelenko. E, razlika je među brijača i mosta. Među brijača i? Mosta. Nemam pojma, koja je? Brijača možda se obriješ. Dajte mi se retardiran. Ali blago. Blago je reći retardiran. Ne mogu. Idu na zmaja, ajde pomagajte na zmaja. Razlika, Vašar i Disneyland. Vašar, imaš ga u svakom selu u Srbiji, valja. A Disneyland, imaš ga samo u Ameriki i Parizu, ne valja, pozdrav. Moj vlad, na Vašaru peva Fendi, na Disneylandu ne peva Fendi. Dobro skočilo. Čekaj, oni su uzeli zmaja. Da. Na Vašaru, princeza gospođa Vesta Rivas, a u Disneylandu princeze nepostojeće pepeljuga. Koji kurac je ovo? Kakav kralj, šta još ima? Znaš koja je razlika između norm, između tebe i ostatka sveta? Ostatak sveta je normalan. E, znam sam što što reći. Pa šta onda? Iju. Ne, bre. Slobu, povuci se nazad. Idem. Idem po Essence River. Moje rogove povlačim nazad. Ovo je rako noći. Hoće da me uvati za... Razlika. Sad je razliku između Zvezde Granda i Exita. Na Zvezdama Granda je Dačić pevo Miljacko. U Zvezdama Granda svake godine nova Zvezda Granda, a na Exit dobili prodigi tripu. Bog. Šta je? Šta je? Šta je bre? Šta je bre? Šta je bre? Šta to diraš? Šta je to? Reži slobodno, ako nemam heal. Šta je to? Kako on te ima, šta će ovdje on te ima? Šta će ovdje on te ima? I... opa. Info, koliko nas gleda? Sad da vidim. Pet. Tu su Jelenko, tako. A ne, ovo mi je Valoj. Šta je bio taj... Šta je bilo tako? ja sam gađao... Šta je bilo? Gađao sam... Znači, da kako je... A, vidio sam. Ovo je bio najjači kum koji sam ikad vidio. Evo pa ovo je, ovo je ku... ku moment. Da. Best cues ever. Treba da uđe u ovu montažu. Naravno. E, aj neću više da igram.
Mislio sam da imam neki damage, dok me malo fetim zare. Dok nisi ti okušao njegov damage, a? Aj joj, kako te ubio, je. Joj, malo fetim. Kaže da smo pp, l. Pp, l, to je znači people. Oj, udir se zdao, krenu lik na mene. A, Tristan. De ne spamuj. Idem. Strči konj, strči. Kako mi lep nik u in-game-u, je. Kak ti je mala mini mapa? Ne treba mi mini mapa nešto puno. Treba. Sad će, aj sad će padne plek. Čak sad da još. Čak samo da kažem nešto da izvim, 6 na plek. Onda izvim nešto u stream. Rakan nema ulti, sam da kažem. Oni imaju kulu. Igraju 6 na 5. Mi imamo mene. Šta ovo bi? Ne, ne da rušimo ovo. Opa, triple. GG, vata! GG. Šta je ovo bilo? To je bilo Viktor i nešto, ne znam ja. Nešto, neke zebancija. Stigle poruke na streamu, zašto ne vidim poruke na streamu? Stigle su poruke. O, evo ga. Vidim sad. Aj, honorovat ćemo našeg, ne, Alistara. Gledaj! Katana bio honor, ono je bilo gano. Ja ću tvoju sisu da honor. Samo te ona čekuje. Neki me dodu. Ova, Katarina me dodala. E, ja sam majke mi best driven Kosovo, mislim, ko na Kosovo zna da igra ovo? 25 LP-a dobio, ej. Koliki je tebi, eme, man? Ja sam dobio 28. I tek tebi. Tebi je gapi. Ne može. A tu je gap, bre. Gap. G-a-a-a. Ali je na ovej. Aha. On je ovaj kreten. Da. Ženka umri. Ženka umri. Ženka umri. Ženka umri. Aj joj. Ženka umri. Možete li mene gej guz da zovete, mogu joj ženku umri. American boss, eno mene, vidiš šta piše tamo, uništio sam dobu, ja bojim na rime. Hej. Čekaj. Ja imam tu ikonicu u svojim friendovima listama. 146 prijatelja imaš, čupate. Sad bacim ovdje, sve ne vidim. What? Ne možeš. You can do that, me? Ne možeš da me invite'oš. Haha. Tu ne sam za uvek. Za uvek ću biti tu. Prš! Evo ga, prvo Raven main, nema ni 100k, dobro. Ajde, tu sam bre, 90 nešto. On je... Kaži moj profil svima. Evo, add me! čekaj. Ne! Ne gledaj to, to nije za stream.
Nisam. Čak je umora pa se da cenzuriš. Mora se. Ne može da se pravi flexa čak. E ti si tada svi Johnny Pora sa Sinjadom, a? E čekaj, daj da mi, ne možemo Katlin, Vajkom, četvora na sve. Aha, da. Evo je ona glupača što igrala Meat prošli. Wait, my friend. Ja mislim da je to muško. Ja isto. Pa žensku je igrala. Pa kako, pa ne možete od četiri njih. A može pet. A može pet? Može pet, pet. A ja! No, Vlado, uzmi džunglu. Šta? Igraj Graga sa džunglu, molim te. Ajde. Dobro, presni ih. Just give it to me. Irelia vs. Feeder. Feeder, lol. To mu je prijatelj. Evo, opet se ja vidim u chatu. Ček, Sanis, da pojačam. Sani. Ja sam opet u botan. Dobar dan. Dobar ve. You were assigned jungle. Evo sad i sad je najbolja muzika. Ej, ja ću dođem ovu. Gledaj live stream dok ne završim. Slušaj muziku na live stream. Gilja ušla, a ja čukam Spida neki. Gilja na govna. Evo tu Spida uđu da ne gledaju profesionalne igrače. Pa ću da uđu da gledaju profi, igrače i Jelenka. Hajde čujemo, ne igram, sad igraću kasnije. Onda ubaci nju. Liljana ne može da igra, Liljana nema dovoljno ovaj čempiona. Julija, koliko čempova imaš? Pali mi tri. Pa koliko? Kupi tri od. Samo i kaj imam ti dva. Kupi tri, kaži da ćeš im sutra. Mene se. Nećeš im sutra. Kaži hitno za live stream je. Nešto kikuju onda ovu. Ovu, ako kikuješ hejtovaći i dislajkuješ live stream. I pisaš tamo po Facebook grupama. Ono gdje muđa je umro, čale ga jebu i smiri su to. I onda ono dislajkuješ. Da puštam trap remix na streamu, slušaj sad. Pusti, ajde. Puštam. Pusti, Lukas Samurai. Ne, pustio sam nešto mnogo bolje. Ajde, sad ga pustio da rogu sam ti. Uništio sam dolu, jedan vojt na redan. E, ovo je neki vuk, Stefanović kaže ovo je jaz. Opustio sam Bruna i kao, ovo je dva remix. Lova dva. Sedam njih gleda, vrat. Daj, ajde, izmaditi te ovo zvuka. Daj meni moderatora na streamu. Opustio sam Bruna i kao, ovo je dva remix. Sedam njih gleda, vrat. Ne čuješ ti? Ha? Daj, ajde, izmaditi te ovo zvuka. Daj meni moderatora na streamu. Pa znam, daj. Daj, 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 meni nešto. Sedam njih gleda, vrat. Ne čuješ ti? Čujem. Daj, ajde, ajde ti ovo. Čekaj bre, ja pričam sa streamom. Da, samo ti meni daj ovaj moderator. Pričam sa streamom. Isključi stream, samo, mislim, zvuk. Čekaj, sad ću da... daj mi neke... Kosti, ko je moderator? Šešir 77. Šešir, ajde, dao sam ti. A meni daj nešto. Jesi li siguran? Tebi ću da dam nešto drugo. Jes, evo. Daj ime na Skype. Čekaj da ga ubaci, sad ću. A ko je Vuks? Taj Vuk, ko je to? Pa, moj drug iz osnovne. A, ja gledam kako ti njega da ubaciš, kako imaš već. Pa, moj drug iz osnovne. A, ja...
Čovječe, neću više da slušam ovaj stream, počinjem da ludim, pričam sam sa sobom. Ja samo mutuj. Ja to ne slušam, brate, ja slušam vas, gledam stream, ono. Prvo vi kažete šta se desilo, onda ja to vidim. Dobro, 6 gleda, 5. Čekaj, stani, šta da pustim, koju muziku? Luka Samurai, molim te. Ali oh pusti kad se da se čujemo i mi. Ha? Ovu pesmu. Ma oću, nego... pojačao sam namjerno zato što je bio troll. Dobar dan! Dobar dan. Ajde, šta si bacio Phil imena s Petrom? Ja sam na Phil. Stalno. Stalno na dekeri treba, to je da. Ko preki? Ajde starti, Vlado, bre. Ajde. Jesi mi dao nešto ili nisi? Nisam ti dao. Če da mi daš? Ko preki? Ne može, ja sam moderator. Ne, ajde starti, Vlado, bre. Čak sad ću. Nema. Ovo je sad. Ah, sad. Pustio sam. Šta? Pustio sam ono što si mi rekao na YouTube. O, čujem. Sad ću ja vas da utišam, da slušam pesmu, bro, ja jedne go. Utišam na Skype, da znate. Slušam live. Kakav kralj. Pa i na live-u ćemo isto da se čujemo. Da, brad. Radi se. Jebote, izluteći ako budem slušao vas i live. pa znam se ti da ne. E svaki put. Banu te blica mali... E jebi. A banu mali Sony, odlično. Ko mi igra AD Carry-a? Ja. Ajoj, ja sad pojaču, skuzim. Utišaj malo, kaže, čujemo i mi. Ma znam, utišu se. A ovo dobro, ovo da je majka. Ej, konačno sam na mesu stream. E, brate, moj ovaj internet dođe, brate, ono, uvati, dune vetar, ne stane. Tihto, tjednika. E, mi, ja imam ovaj, u Vojvodi online. No, sranje najveće. Zna, hoćeš njega da se igra. Tam Kenča, brate, može. No, kažem da vidimo na Skype u vanju, da pust. Jesi gledao kako si igra Alistar? Da, da. Jao, boj. Dodajte Ljilju, bre, u live, vi će 500 gledalaca. Pa Lilja je na Skype-u. Ona je unutra. Ona je već ušla. Kome šalješ, ludim? Šaljem mama. Kakva Sanja mama, bre? Sanja mama? E, a kako da pošalješ? Ko šta? Sanja mama. Kakva Sanja mama? I šta šalješ, šta je link, to nije live? Znam. Šta je to? To je live. To nije live. Ali, svi smo tu primenit. A če, a kako da pošaljem s ovim protivnicima, to mi nije. Ali, pa all chat ti radi. Pa neće. Probaj. A, pa onda su na mjesto gdje ne možeš šalje linku. Nije, možete da napišeš. Imaju oni likovi što spamuju stalno po chatu. Oni znaju. Urf Kench, jebate koji skin. Napišeš samo gt.com ko srta i prepišeš ovdje. 220 kasnije. Ozbiljno. Da, evo, 31 lik gleda. Opet zajebalo. Da. A sestra igra, custom Sivir. Dosadno mi je i nikad nisam dala Sivir.
Uči da farma, znate vi to? Yes. Ona uđe tako u game i onda farma sama sa sobom. I to traje nekih 5 do 7 minuta, 7 minuta da sam video rekord. I onda je smor i onda ode igra i nafiduje. Ček, i onda opet na farma. Iju, naš sam copy paste. Evo, šta radiš? Znaš? Znaš kako trebaš da radiš? Trebaš da napišeš nešto, posle toga ideš ctrl o, ctrl a, selektuješ sve, onda posle toga je ctrl c i ono, samo, normalno, copy paste. Pa to sam znao, a ti sad napiši link. Da. Aj, sad ću. A ja ću ti diktiram. Aj, diktiraj. YouTube.com kosrta chanel. Dobro. Molim lepo. A? Dobro. Kosrta veliko U. Dobro. C, D, G. Malo V. Dobro crta. G, 9, 8. Veliko F. 1, malo s, veliko g, malo s, 0, malo g, r, o, veliko l, e, malo n, veliko z, veliko f, veliko q, kosrta live. Ej, Želi je uzela kill, koji brat? Sad ako oni mogu da prekopiraju, da li? Pa pokopirat će bolih kura. Pa ne može ni da se prekopira. Ja te vabno bolje streamuj na Twitchu, brate, to ti ja preporučujem. Znači to možda napišeš. Pa što bi streamovao na Twitchu kad ovde više ljudi gleda? Pa dobro, ali... A i sad ću da streamujem brate. Tamo da... Možeš gledati. Da pišem nikom. Što sam ja aktivirao Q za tvoj, jao... Ti si njima dao link, oni sad mogu da gledaju gdje se ti nalaziš. Da, brat. Mogu, ali kasnije po 30 sekundi. Ja, pa dobro. Pa opet, ako odamo da radimo barana, brat. 10 sekundi, maksimum 10 sekundi. Da, ako odamo da radimo barana, nešto onda. Dobro, nema veze, ko će se mučiti da prepisuje. Jok. Ali ti si gledao... Ti si ono vikao, neću da igram više gleda ovog malfajta, 5 do 10 sekundi kasnije ja sam vidio kako te malfajt ubio. Tako da ne kasni, skoro pa da ni ne kasni. Dobro, čuti. Moram se fokusiram. Useless. Fokusiraš, ide farma džungle. Ko je stiska VQE. Oćeš ti Riven da igraš? Ja da igram. I ovaj on. A mene ne zoveš? Pa sad ti zove. Oću ako mi baci, sisi. Baci je bre. Evo tu je Filip. Imam ping, neću da igram. Kao da kažem, igraću kada mi Ljilja pokaže da. Kad mi pokaže, da. Zašto sam ja ovo malko isfailo? Mada, kako ti nije sam ovo? Imam pitanje što ste... Još na live stream. I jo, gotovo bre. To je reportio za intovanje. Nema, sam mora reportio doma. X9 nema šta. Vidi ga Trundle, misli da ga mi ne vidi. Ja sam zapravo dobru stvar uradio. Tako da, ja sam dobro. Da me ubije, da bi na kraju mogao Renekton da uzme blue buff i red buff. Ali možda gubim, imam ja heal. Imaš u Jinx, ne gledam, ali... Piši. Ćao, oginjene. Ogi, gledaj stream.
ali ne znam nikako se zove. A kako smo te pošli da te zovemo, e? Nisi više Zenku um i sad si Ženku umri. Ču. Zatvori vrat. Opa, live. Ćao, Ćao Pando, ćeš mi igrati elektrosupnicu. Elektrosupnicu. Ćemo bo, alo. Ej broj, zašto sam ovako vaš? Rekao ti igraju ranktom dvojica. Ovo je dvojica, ime nas piše. Ima ih pet. Odakle? Ne vidim, au. E, moj studente. Šta studiraš ti nismo sad rekao? Pravaj student. Engleski. A jo, ja rekao psihologiju Kovaljilja. Kod, ovaj pre došao majko mene. Kad vidiš ti kad Filja, kad ova Ljilja za godinu dve krenja ti pokazuju rukama neke znake, joj bože, jadu njenu. Šta? Ništa, uživaj, budi lepo, pokažem si se. E, pokaži si se za stream. Jeste! A ban odmah. Koga mi je šatnil? A ti pokaži svoju elektrofitnicu. Da startujem na lijepo. Ajmo pro Dragon Steel. Ajmo. O, begaj. Promaši se ku. Svaka ti čas. Sada gledaju stream i znaju da si bio na Dragon. Da. Jeste sad, oni baš gledaju. Kako je on na tu stranu prešao jebeni marihuana ovaj? Jespo su ona flashovala pa promašila flash? A joj, ja si umno glupo bre. Opet kišta. Bravo. Čao za mano, samo za trajni mano. Ćemo ni relu, ajde relu, ej. Na koji relu? Utišao sam. Ni relu igra midtaba, baš u kojoj. Nisi me vidio u game uopšte. Ona je šesti level ne sari, ima da ga pušim. A, ima bug. Bež. Idemo naš. Ima mi na naš line of fizz ovdje na hidrenu, na skrati se. A ne. Moram da spamujem po live-u moj ping. Šta? Gdje ideš, Mina? Pa ne znam šta je gore, kako bi ja djeće. Uzmi u... Vidi ovo za obosa! Vodu u kripa si zabao. Ja sam na Čega na Caitlyn da ne igra? Na Caitlyn, kako god neko igra Caitlyn, ja stopim. Nemoj. Elektrosup. Rale, pobukval. A u šta će ovaj trundle da ti radi? A, evo vidim šta mi je. Uzima ti blue buff, jojojojo. Gle sam. Use ovaj. Play. I Q, i op, i Q, i... Op basic. I op glavom. Jinx. I gure v. Captain Legend. A kako ti sad imaš ovaj emote? Znam Jinx. Jinx. My blade is at your service. A joj, ubila ti relija. Nema mnogo, lošo sam odigrao ovaj game. Zato mi na botu smo igrali nekako. Nemate ognjena, nego imate ovo retarda od Fiza koji je nekim čudom utvijela. Drugarica mi je upala u trgovačku, plakala je cijelu noć. Jer je tala u gimnaziju. Trgovačka je sedma želja. Kaži vam reći da nas gleda. Po nju jebe. Da, mogla je u osmu dupadne jebe. I u devetu.
Utvala. Imala je 7. Uvlači oni mene za stomak. I jako to. Ne, brate, palo. Bra. Ja slobad sutra druga smena. I vota. A Vladimir je otcu mu jebe. Pade! A ne. Nijem kill evo sam na ovom smislu. Joj. Ne, ne, kažu, ne, ne. Dobro je bilo što. Dobro. Jeste. Jesi pušao sam, bravo Vlad, znači ono counter gank, znači ono svaka čast. Pravi si grad. Brate, kad tam, kad ja budem četvrta srednji, ja ću ići u prodavnicu kod drugarice. Drugarica. Tako, Vlad. Oj, joj. Obožavam taj večer igra. Gdje je Stiža? To nije loše. Jebem mu mamu ja. Stiže vam iz... Bravo, legendo. E jeb ga. Kurac! Jebem mu zvezdu. Jo, protiv koga ja igram? Nice! U jede me skinem ime. Hvala se. Dobče. Bravo. Oho, kvadra. Vlad mon, ja su onom stupu. Kvadra, ono penta nema dalje. Sam rekao, evo penta. Dobro, ništa. Gdje ti tu vidiš pentu kad je jedan na topu? Baći da si teleportuje. O, oči joj. Kurete, Ja sam ti rekao kvadra, majmune. Pa gde je kvadra? Slep. Jo, pa to je ona kata, brate, ona dobra igra. Ćemo se ušutim gore na topu, a? Če bi zbagnila, nema. Mi će trači muti. Da, sad ću dođem. Halo? Halo? Da li se čujemo? Ali lepo želje. Vi shvatate da mi imamo, brate, dve plavuše nas. Opa. Kako dve plavuše? Pa i mina da je plavuše. I o, brate, šta je ovo, brate? I Lija čak i mačka, pa... Čekaj, Lija i ko je još tu? Mina. Pa mina. Da ne čuje mi. E, jebi ga. E, daj, ovo... Antal, ono nas kempuje ovdje, vidimo. Ne može, brate. Šta priča ovaj? Kaj je dobro? Zašto nam ovaj Trundle kampuje, bro? E, aj neko nas zmaja, ja ne mogu, nijem smajka da nešto. Celog života ćete sam da joj dođu, kad dođe vidim gdje si trgovac, tako. Pa mogu ovajšti, ja snijem danas. Evo sam. Stilo je Dragon. Baš ulti, baci ulti. A ne, ne, kasno sad. A nije kasno, nego si ti glup. Jebi ga ona majmuna. Uju. A da ću ti pomogne, babu. Minja, lepa ti slika na skaj. Ja ste ozbiljno, samo ti fali elektro suknice da skočiš u tog mosta, vrat. Mina sad ne vidim se. Mina kulira na sceni. Da, nego je, kako se zove, pauzirala pozu. Aj, beži da. I odo ja jete, na. Lepo uživite sve dve plavuše, mislim, možeš i moj. Aj, čujemo se, ljudi i Ljiljo. Ljudi i Ljiljo. Oj, brat, ovaj. Tam se nazirat. Vidi. Ovo. Eto ima... Eto imaš jednog manjeg gledalca. A koliko inače bilo gledalaca? 6, 7.
Da bra, šta je ovo jebote? Sad ima dva. Oprala me, nije me otrsilo, nego me oprala. Beš sad to. Halo, ne čujete? Ne, ne čujemo. Ne, da ga ništa onda, aj sad opet da pozovem. Aj. O, ne, to je legendo. Bum. Bravo, legendo bre, kakvi plevi se zove. Oh. Bravo. Mislim ne da joj priđe mi na jedno. A ovo pa ti si malo odpišu. Kako gubi? Što na, što kampuje bot, nije mi jasno. Nema boje. Zašto feedate? Šta feedamo majmone kampuje na zove? Zašto feedate? Ode turi, tako sam kurac. Sad ću ja da dođem da pokupim tu tripu. Ajde, veći. Vuče, baci ulti u životu. Bacio sam malo previše. Baci, ubio. Ajde, vrat dolazi više, mogu da sam da se zjebam. Ej, u koji dan? Dođi vam. Ja sam ga ja sad odbacio, super. Neću više da igrati. Dobro, jedan kid. Rasporba. Pit jedan! E, ovaj reli, ovaj brat je reli, ja te bra. Dobro, bar nismo kroz blag. Nice! Znaš da sam mogu da ću graden kill? Ja, umire se ga minjeni! O bože, ovo je nevjerovatno. Dobro, ove relije još uvijek živa je dobro. Amo mi, daj me na mi, daj me na mi. Ivan. Thank you. Volta će nastavno. Run, run for it. O, ovaj na topu puše. Ovaj relije se napidala ko živakinja. Sa 14 farm idem back, wow. A što on mene fokus? Jeba to. Ovo ovako ne ide. Ja sam moramo nešto preduzeti. Au, koji fail. Čekaj, na ladnje ima jedan farm više od mene, a mi smo pod fullom. No. Mrš. Nema jesu ovde. Ja mislio ja loš. Iju, kako je ovo nije pogledao? Koji ovo? Koji ovo? Ovo ima... Kažem tebi. Ovo ima hitbox. Kakav je ovo champ, jebote, šta je ovo? Jebote, ovo. Mene ne uništavaju. Ajde pent, ajde pent. Kako bre pent? Gleda kako da preživi, ti mu pričaš o pentu. Ajmo babo. Nijek udaramo. Ej, ja nima armor, iiii. Oko njen stan traje da je pitam neko. Dobra, nije, nije ovo. Ko je ovaj slipom, ko je ovaj Renekton? Drugo, da je... Od ovog fizu. Ona fido je relio, mislim, malo. Ma nije čini. Neki je ovdje. Avo. Ne! Ček. Dobro, odlično. Ovo sam... Ali je ulti. Aj pusti to. Ma ne jure. Opa, pina. Jebote koliko vas je. Ne, tada, kako nikom nije snimali.
Brat. E, probaj da ukradeš Sofi. Mhm, a kurac sad nema. Što? Sada ja nema. Jel si imao ulti? Radio. A možeš mi ne? Jel si imao ulti? Jes. Pa imao je. Ima si ulti. Mi. A ovaj šta trči, on trči maraton, jebim ga usta. Moguće će pobegnem. E pa neće. Ne. E pa da znaš da dođeš pobeg. A da, ja trebam ovako da trčem, da klikćem pravo, jedan sam kad vidim njega, kako da polavim 100 da bi se dođo ovom. Ne, nego pisaš u back. Ma nije valjda. Svakako. Aj van, odine. 36 sekundi. Dobro, meni 20 sekundi. Brate, što vas ona skida? Dobro, dobili su, to se dobio sam bar ja 6 sekundi. A kako sam ja dobio sa istom i nije? Kako je 23? Moguće da sam mi dao čio. Samo pali, nema što ništa što iza mene, nas ne bi stalo malo po običaju. Okej. Jo, ne imam, healam. Lite, to mene brine. To za nas ne da gleda. Ja vidim na healama se, ne. Zato ima red 2. A da. Šta mi treba sad redno tuzi red 2? Gluši ščem. Čem litim tuga. Kako ne moram skidit čak s ovom. Sari. Ona je preživjela, ipak ne. Ovo je zapravo dobro prošlo. Bravo. Sorry. Sad ću kada ću 20 gol. 20 gol. E, da ga nisi usao, znaš da bi gubio moj ult. Evo vidu ti mrtav, pa šta da radi? Evo. Ne znam. Koga jebe? Ču pitam drugo, ali hoće da igra fudbal. Bro. Ne znam kako se ovo defnilo, ali dobro. Ne, mislim, umro dva puta da sam pokusao da me daju ili onda. Oni su oni svi na fiddle igraju. O, jasno. Dobro, Jinx nije na fiddle, ne. Zato je Irelia 10-2. I ovaj, brat, ovaj zmaj šta što ima crti krugove. Mislim, nisam da li ubijem. Real pro. Nije ni bit. A nije ni pitan. Evo ga baro. Možda možemo i njega tako. Wow. Što mi se poveća ping? Ja bih svišao dole MTS, ja bih im sve. Pa ne njih. Wow, to, je li to bio za Heralu? Vidite ovu zvezdu, ja nam jebemo sve. Kupuješ Yunus. Da mogu što natiljati, ne mogu. Ne isplati se. Ja, idemo. Idemo, kurac. Ajde sad pokuša mene u zid. You're jump scare, bro. Čekaj da je netan, evo. Sad možemo. Kad se on igra full up, ja mislim se ono full, bro. Au. Yes. Ne. Okej, ne samo se skloni kad nas tako dira. Običajno. Vidi. Ne, okej, neću rastiti. Ja ne verujem. Oni su nas dajevali upravo. Nisam imao... Wow, ona je živa. Dobro, meni je bard uradio mnogo veći damage od nje. To je turno trenjenica. Ladno je živa i da... Ne.
Ali Bard veći damage od nje. Mi ne trsimo damage da bro, šta da igram. Šta je ovo bro? A kad je ona 11-2 tada? Da bro, ona 11-2. Bez kule, ako nije ni bit. Kako su oni nas uspeli da daju ovdje da prežive? Oj, Irelia. Što mi je ping 100? Ovdje je negdje lice, je Vardo je. A sad kritam, a kad se tučem sa njima, tad ne kritam nikad. Znači minion je kritan po dva puta, sa 40% kritikala njih nisam pipnuo. Ne možemo ih gubiti. Saja ima lifesteal, kupila cvajten. Ovo je slepac radi 3 puta veći damage. Nemamo teorije da pobedimo ga rati. Ne. Pa zato što nemamo dobroga da carry. Ma idi bre. Pa ti si kriv. Vidi se. A ja skrivam što je button tapu na... Da, brate, skor, jajte me, ta bra, ovaj button tapo na Fido i Reli, da ni na Fido i Reli mogli bi nešto dravimo. A što si ti na Fido botli? Nismo na Fido bot. Mi smo na botu, brate, vodili. Tamo pozdrav kad su došli njih pet, onda kurac. Ali kako on basicom pravi? Ona leti jebati. Wow. Okej. Zed. Nema, ne možeš, ne možeš ništa to da sura. Bard bolje da nini ulta. Da bar nini ulta u roku. A ide u ku. Ej, kura. Ma će kritikal, da kritikal, joj, može. Zajebale. Ne možeš u... Ne možeš, ne možeš, ne možeš sigur. Živ ja sam. Ja, slušaj, idi Ardens. Jel ideš Ardens? Da igramo jednom poro Kinga. Olo. Ovo mi je sprezio. Nije da li ima HP, a ima. Nice. Gledam, ukritim jednom lika. Ja... Ahu! To je bio krit, to je bio krit! Bio je krit! Znači mi ne da pobiju, da znaš. A, minion. Čekaj, čekaj da je netane samo to. Ne, sestro. Vidim, to je mene uspjelo pogoditi, ovo. Evo Vlado, naš koji imam skin, imam Alien Invader, Heimerdinger. Jel, čekaj da je ne... Joj, posao! Ne, sestri. Bard, 200, 400, 600, 700, 800 damage, wow. Evo Vlado, naš koji imam skin, imam Alien Invader, Heimerdinger. Rako si li imaš Alien Invader? A čekaj bre, opet sam pričao sa streamom. Da, si naš drugar. Ajde, o lol, evo izjedu je poki do Bard, wow. Ajde, ajde svi. Pro. Konjovi. Halo. Da mi je uzao kill. Reportao bi ga 100%. Meni? Tebe. Slobno. Ako ti mene ono daš, možete tako. Ljena.
Ljeljana, Mina i ja smo u game. Što se dešava? Neki kog. A sam mogu da biram koga ću da igram? Nema ni da igraš. Trola i sve. Crno ti je na stream. Aj, dalje ima streama. Da. Dva sata streamuj. Mrzim da gledam sad. Lol, malo sam umašala puta, da. Suporte. Ja sam ošao tamo, već što ih dana obisnim se neki. Lol. Pa jo, jo. Pa nekako ti ja su oto Juri, pa. Trč, trč prema meni. Koga da banujem? Dobro, dobro. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Mi nećemo. Ne. Gangbang goli su. Oh, gangbang goli, nice. Da. Koga da banujem? Koga ćeš, brate, najbitnije. E, opute, bionice. Dobila sam 5 assist. Da mogu da ubijem koga tamo. A, ja svi s full HP, rip, z, rip, svi. Rip, p. Ajmo pokušati, pomognemo z. Ajde. Ipak ne. Tako ili. Ne, jel ti rekla? Wow. Moraš ove kolivere. E, znaš kako, pokušaj da ne stojiš tačno iza mene. Ovo nam je lik uradio, ja ne znam više kako. Trebao sam samo lepo utati. Olivere, kupanjac i krevet. Na bazen. Ali igru si košar. A, imala sam ulti za 2 sekunde, zašto nisam sad čekala? Zašto niš norm. No dobro, što sam zakračila odavde. Vidiš to nešto. A nisam mu ništa uradio. Sada ti kaži, nađi me šrapci igra pa ću da nađi. Ne, prošlo je. Fak. Ne, ne, moram sad da skineš kako se zove sad cijelu tu stranu. I onda možda, onda ću da radi. Pa napraviti, samo se treba udivijač taj. A smo ljudi. Jaj, zadnji sekundi smo je troli. Ajde, kreni. Zedo se žrtvao za meni. E, čujemo se kasnije. Smoram se me jako. Ne! Mislim da je upravo futno i spasitno. Čujemo se kasnije, uletiti masnije. Da. Ogi, koliko vas ima? A nas troje. Četvoro. Ne znam ko je ovaj lik. Ko je ovaj Zed? Pošet lik. Nas ima troje, fali nam dvoje. Ej je. Vidi, on je mene pohodio! A ne, igra i ovaj... Sali. Igra Sala. Da. Što neće Skype? Doće da sam. Ne, tamo je to moj basic. I evo, sad kad padne u kopti sa Nunom, milijarde damage. Sad ću nazovem stream milijarde damage. Okej, u... Ovo je legenda paro Kingova. Jesi pošao. Sad ću ja i first blow, super. Ko to mene stanovalo? Alo. Alo, alo, kako ste? Već umro je. Šta ti je? Šta si mi radio?
Nisi, nisi znao šta radi ovo. Ali ugino jebot. Ček, nisi znao šta radi to. Nisi. A šta si mislio šta radi? Baci se pa da bacimo i šedan. U, koliko si ti pamo, ne vidi se da si tko mnogo mozova. Nisam ovo igra nijedno. Aaaa, su. Ne da. Mene je dobro. Ostavljaju ove moje pikice. Ostavljaju ove moje pikice, vrez. Imaš dobar ulti, bre. Da, realno imam dobar bombe pomoć s mojim ulti. Tvoj ulti je sad šuma, nije više klasika. Tako je. Ne, ne, mane. Ipak imam. Nemaš ti ulti. Oje, ja. Wow. Jesi gledao stream, Sale? Nisam, nisam našao kako se zove, bre. Pa imaš na mom fejsu, sve sam pravo. Šta slao si mi jevo? Ture raspali ti. O, Porno Kinga smo samo dole, tako je. Idemo Porno Kinga, nahranio sam Porno Kinga. Baca neke čukovadom, bret. Vidi šta im radi moja čukovada, bret. Super, nahranili ste ga i on umro, čim sam ja došao. Ugino pička. Uzat će ga zlostavimo i vidjeti. Ste ga hranili se onom tance čokolade. Nije, nego prehranili smo ga. Tako je. Sa kancer ladom. Au, pa gde ste, momci? Opa. Sorry, nema mene pomoći. Pogodila me. Trži se. Tako je bre, na moj biti. Što? Šta ti si? Radi se. Uj, kurac! Ima veći shield nego health. Bukvalno. Šta li gradi sa svojim životom, bre? Aj, vidimo se. Tako, bre, domika, bre. Gosta ga je Porto Kinga. Zašto se ne mogu da kritam? Počeo da povraćam na čokoladu. O, ne, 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 čokolada. Ne, kako me privukao, jeboga, otpac, vidi ovo. To nije tebe privukao, nego mene. Sve nas je privukao, ostavio nas je Porno Kinga. Jebote. Au. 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 Fak. Ajde, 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 ajde. Pa ko je bre, vrt? Burk. Ko je bre? Demo. Burk, burk, burk. Pa gdje je Blitzcrank nešto? Ne znam, brate. Blitz iz Google. Samo što ga je spomenuo. Samo što ga je spomenuo. Oću, bre. Našao sam ga. Oj, zašto mi je zlala, upotila sam te kumijem. Pa da, umreći. Dolazim time moj. Jel se to Mina javila? E, izgleda. Živa je. Ja je vića, pa da ti li ja. Nisam čula. Veoma planite. Previše je bio vod. Ja je zjedno video farmu na botu i ono sve se sve jedan pol. Rip. Živa ili... Ubije. Pokušava bar da te ubije. Jel mu uspeva? Beži, beži, sestran, sad će jedni stranci da... A, nema šansu! A, sam izdjelo sve! Jebe mu mater... Pa šta ideš blizu mene? Pa, ovo, Mina! Sad će ga zlostaj moje biljkice. Stiže, mal džabe. Opa, gdje ti nje? Bra! A, ovo, kako si sad izdjelo? Ođe, gdje si, Vane, kako si, Vane? Ajo... Ja sam ubio iz dva bidika, ali... Bravo. Gdaj kako se spamne poruke. Porno. Sala igram Kings. Dakle, su šest kilo. Čekaj, ja sam ga pomoći. Pa daj mu čokolade, dat ću mu čokolade. Ja sam pogodio. Ja sam okej. Da, nije bug. Ja promašim ono... Kako se iznenađenja? Ako je bre, killovi su moji. Kako mi bombardujemo njih sve. Jebeni Porno King, brez. Previše... Gledaj ga šta radi like, bra. Jebeni Porno King. Pazi ovo, gotovi su, gotovi su. Moje biljke su ok, brez. Kako je on mene promašao? Moje biljke su ok. Ko mu je dao to da skače? Profi lud jebe. Slobo, slobo, slobo se drogira like, evo. Vidi ga. Slobo, daj meni malo tvoje droge. U jebote, puno se derem, mama kaže da tiše priča. Ne, pojedan!
se projektirati. Pusira me turret, what the fuck. Ej, šta men? Čekaj, od ovakih klipova i glas. Meni isto pusira turret, bret. Vidim, meni bar turret. Od svih ovih kripova i vas i poro Kinga mene fokusirao. Da brate, prvo je mene fokusirao brate. Prvo je mene. Prvo je mene. To se ne računa, ti si namjerno daj ovom pičku. Ja sam namjerno ubio dvojicu. Da bih opet zlostavljaju moje bitkice, ja? Sada sad ću opet da odam u buš i da pržim neko. Tako je slobo, slova ih. Lodira me baron. Pa pusti ih da priđu, šta se bojim. Pa idemo bre. Bacio mi imam barona višta. Šta bacio? Vidi mu taj shield jebote, koji kurac. Ajte mi da se nakilam ljudi. Nemoguće, taj bra, vidi kako mu stala mala health. Au. Ne. A, ne mogu nikak. Pustite ih, pustite, malo se povucite da bi ja mogo da bacim ulti nekad. Salim. Na suzi bar opet far cannon na Jinx. Na Jinx? Može, ali ne mora. Pa šta da uzmem, imam Bloodthirst Infinity i Runas. Neki penetration. Adolf, padaju njih. Sad, pusti ulti. To. Za malo da ti pogledam njega red. Sad ću da uginjem, neee. Uginjem. Daj skelte mi stalno. Sad ćeš da umreš. Ne skloniš od mene, aaaah. Ti dalje ne razumeš kako radi Brando Vulti. Uči gledaj. Fuck. Jepo. Opa, bravo. Ček da pojedem ovog Poro Kinga. Daj zlostavite tog Poro Kinga, brad. Čovječe, zaboravio sam da mogu da ga pojedem. Eee, nemoj da me diraš. E, ovo je već kiri. Čekaj, odakle njemu shield svaki put kad dođem da ga pojedem? Pa hrane gonim shield bitkama. Mislim kolačima, shield kolačima. Paj sad idemo, paj sad ovaj play, paj sad ovaj play, idemo. Outplayed! Nisam ultao, fuck, znao sam. Ej, kaži. Znao sam se, zaboravim. Znao. Sorry, kako sam heal-o. Sjeti da imam heal uopšte. Bro. Šta njemu da sam da... Zato ja nikad ne igram ADC, zato što se ne sjetim da imam heal. Ne, dobro, baš sam bacio Porno Kinga, bret. Lol. Da, lepo. 15-7-9, ja sad ikerim, lol. Tako je, bre, žutvi se. Daj, ne dajte da umre. Ja zapravo nisam toliko nahidala. Ne dajte da umre Porno Kinga. Udemula nešto, da. Odlično, sudi, hvala. To. Well played, well played. Opet mene, ali... Nahranio sam Porno Kinga. Ja sad koliko je ono rovati? Od sam ih zlostavio, bret. Ajde moraju vam... Jednog lika. Smara liku, bret. Ovaj, svaki gen drugog lika, može. Cetro, mina. Pa! Ruko, ne znam šta ti planiraš, ali Ljilja i ja se međusobno onirujemo. Šmrc, ja ću sad Zedo dobro. Zedo, moj drugo drugar. A ko je Zedo? Aj, znaš ti. Aj. O, kako igrao Ksaj. Nema Ksaj. Umire. Uginula je, brec. Umrljela je, umrljela je. Uginula da ne kažeš, a?
vratimo je se 2 sata, ali? Koja budala nas gleda, da mi znate? Znači sam dobila S. Neka sad ako Heimer priđe, ne, nije Heimer priđe. Ima neko ko nas gleda? Nema, ajde, ima. Ajde, povuđi mi u kickbox. Sad kada vas znam. E, znaš ko nas gleda? Niko. Ima neko ko nas gleda? Nema. Moram se žrtvovati, bret. Brate, taj blitz, koliko. Ubit ću ga, bret. Ne, neće gubit, ladno. Sad slobo, sad ga lovim, bravo slobo, bre. Sad tu će porno kinga. Idemo, bre. Evo on ga bandom. Idemo dalje slobo, bre. Ubit će me Vein, vidi mi HP. Ko što igra? Opa, imamo AD carry-a. Mina. Vas dve AD carry, vas dve mi support, ili tako? Vi ne čekate nas, a? Pa, koliko vas ima? Pa igrat ćemo custom. Pa, kad zbaš kad? Mislim, ako livamo, bit će 5 minuta. Šta je ostalo? Ali dok livate, tamo će to izaći. Tamo će to proći. Ajde na top! Nas računaj troje, ovaj lik ide. Pa dobro, troje i nas ima ovdje troje, četvore. Najde olivam. Jeste čuli vas? Na kakve ste ride ste stavili ovo? Livamo. Pa dobro, Live, nemoj da pitaš. Tako je, rećemo. Igramo custom. Custom. Šta kastaš? Custom ove protivnike, bukvalno izlostavljam, brad. Pa je samo zlostavlja neko, brad. Samo duđu buš, pa će do. Fak, ovo je previše primamljivo da bi bilo istini, kao brad. Aaaa, ultaj! Ja bote nikad ulgam, pičko mater. Živeći, neće. Aaaa, to, idemo bre, kakav ombo kombo. Šti kripe. A druže, blic me pulao jebac. Neće pička. On čekaj, lade se vidjelo ovdje, moram puno tamo tako. Oho. Ovo slobo popi na offest, bre. No, no, ili zvalim kad me ovaj pogodi s ovim porom. Misiš pornom? Ne može ti porom, bre, to je porno tim. To je jebeni porno tim, bre. Bravo. Jo, zajem. Da izađemo. Koji ti je to po redu neuspešni u ti, bret? Neću više ni da brojim. Bukvalno ne moraš da brojiš. Jebem ti parkovni, koliko put smo ga spanuli. Sljeni grudno. Pojademo ovo na grudno. Šta je taj blic upravo pokušao, brate? Uuu, koji demić! Ako si potrsao, jeba se do usta. Trsao je, ja trsao je on, brate, mrtve. Koga je sklonio sa moje grudno? Koga je Draven? Koga je sklonio sa moje grudno? Strašan je. Ja bi ga strašao sa ono.
Strašno. Ja sam ti, ja sam ti 40. subscriber, šta dobijam? Bukavno se odveo. Dobijaš kuću na Bahamima. Dobijaš specijalnu priliku da učestvuješ u streamu koji se održava jednom godišnje. Jednom godišnje po 2-3 puta. Šta si sad rekao? Baš to. Ojoj, ovo se imaš. Promašila basic. Oni mi rampage. Rampage. Kako si dodao ovog Vuka, kaže, samo gubimo game. Ne bih što vremen. Pa logično da će da izgubimo. Jedna osoba gleda. Nisam ja ni rekao da će... To si ti Ognjene. A bilo, bilo još 6. Evo dve osobe. Ti kažete kad Filip i ja da izašli. Ovo na brud vam. Ipak samo jedan. Tako je vre slovo. Tako je vre slovo. Idemo još samo jedan, ja. Još jedan ulti koji ću da... Samo ih navedi tu na moje ove kurce. Ne, priče minjoni! Aj! Ne, tavan sam mislio da ima neke šanse, ali ne. Mislio sam da može da se izdurđuje njegovo ku u bušu, ali ne može. To malo neće da može. A to je glupo, taj hitbox po pola metra. What the fuck? Tu su likovi da nas pobedi. Ne, neće nas pobediti. Znači, Liguša mi je dožovala. Sale, znaš kao mi je bio skoro sa Soraku? 6-6-6. Ne. 4-12, 47. Koliko ste dugo igrali taj game? 40 minuta. Ajde! Ne zabila S. Brate, što ovi tu tureti, brate, joj. Ovo je zabalilo. What the fuck? I tebe stureti polomili, ja? Da. Čekaj ti moj ulti dobro, brate. Evo, Slobo hoće opet da ih puca, ali mu ne ide nešto. Nešto mi se ne puca danas toliko. Puca ti kuha šta? Ja stojim u bušu i pogodi tebe ovo, djubre. Dodge, ne, nema dodge. Slobo, šta je to bilo? Oro. To je bilo umri ili živi. Ja sam preživio s dublom. Joj, stalno baci zoni u kurvetina mala. Ja kad opale multi, onda kaže ne baci zoni, nego umre. Evo, tu će porno. Tako je bre, idemo dalje. Sad idemo, sad bedimo, gotovo je. Što si ti tučeš sa njim čoveč? Zlostavljate li grup moj? Ajde vam. Sa čime? Pljuni ih, sam pljuni je brec. Hoće. Hoće. Kako veliko jebem ti oca.
Ubila sam ti, ali kod korona, ne mogu. Mi ne možemo Porno Kinga da prizovemo. Što 55 tada? A ovo brad. Evo, double salting, gledaj sam. A je kurac, ovo si hila kako kurva. U svakom slučaju ga baci, brec. Pa neću, neko... ajde, ti nećeš da ga baciš uopšte. Pa neću. Pa kad si glup. Štakam. Oni ne maksuje ulti. On još ne. nisam ni uzao ulti, ali. 18. level nije na maksu ulti. Maksa boot. Da brže trči. A jebeni Porno Kingu, bre. Upati već na slogu, bre. Opet zonju upalio. Ma smradina mala, bre. Crkni naš mašina od ovog Porno Kinga, bre. Imam 600 damage. Ne mogu da iskoristim. Ugasi svetlo. Ajde vi. Jel ovo je naš uopće, a nije? On je onaj četvrti, a? Da. Te random loot. Ko je random loot? Kako smara ova vein, brad. Ko treće nos u mikrofon. Ogi ti si znam. Šta? Duvaš nos u mikrofon. No. Sad ih imaš, tako je bre. Ma jebe je oca, javri, šta je vas sigurno? Slobo, sad je pljuni. Odvalila me od života. Od života, bre. Tako je. Šta je ovo što ovaj game toliko traje, jebo ti jebeni Porno Kinga? Zato što vas čekamo. No da, moj ulti ne trsi da mi. Neću, idemo da igram counter posle. Upati. A sa likom na tim spiku. Evo ga, završilo se javno. K'o to sad Bruce i nešto? Šta Bruce? Čudni zvuci se čuju. K'o znaju što se dešava. Ova, Sivir je ono. Ima 25 asista, ono debil. Ulti mi trsi 2 i 8. A vi idite tamo, neka zaborave na ovaj buš. Šta radiš ti to? Ništa. Mislio sam da imam veći range za je. A ne, ko basic. Jebem, ti imam bugs, uzmi skor, 13.
Tako je bre, sad bih ostavljen Dragon bre. Privući ga na bušu. Oooo, ta bra, vidi ga što leti tu jure. Svi imaju zoni u mamu. Ou, sale, gde si ti nesto? Imao su svi AP, brate, sam vejni. E, sad imam djevolski, kada zove, damage. 666. Tako je. Bravo, slovo. Čovječe, pogledaj koliko, koji tim skoro? 70-69. Slučajno si. Da nema 666, ima 626. 646. Bilo je 666, ali sam prodao nešto. Daj sad da pobedimo obrat, smore da. Pljuni, samo odiš i pljuneš je. Ej, ja sam ljugan šoto, to je to. Full health. Ne gotovo. Sad ćemo. Sve, gdje, gdje. Ju, ju, ju. Koga mi da honore? Honorovo sam te slovo honor i ti mene, brat. Svako da dobijemo neki bonus nešto. Jebote, imao sam 55.000 damage, zato ovo je malo koji nije okej. O, dobio sam 2 honora. To, sve mi se računa. Jeee. Sve mi se računa honor, jeee. Neko livo ili došao, brec. Livo. Livo. Ajde, pravite. Sestra, Zenko umi. Ovo je što ima... Ogo umi, brec. Ovaj. Ajde, gledat ćemo i ovog, gledat ćemo i ovog. Sve sam došao. Koji se bilo ovaj. Jel to nas petor? Da. Šestor, šestor. Kako nam je? 3 na 3. Kako še, a da? Pozori ovu. Sedmoro. Sedmoro. Gde je, gde je Kristina? Ja sam dobro 14. Zove Minju. E sad nas je osnovno. Još dvoje, hvala. Kristina, Foki. Kristina kao priča, u stvari, ne ova, Mina valja, kao priča, ali ne priča. Šta? Pa dobro, sad vam pričam. Kada se nešto je od... Troje te gledaju. Neka dva random lika, ili? Pa ne znam, ja znam da sam treći. Troje te gledaju. Neka dva random lika, ili? Pa ne znam, ja znam da sam treći. Što mi ti dati admina ovde? Misliš admira? Da. Oći. Malo sutra. A Beškiro si deo, ne? Evo sad ću. Još jedan. A što ti je tu iznad... Nešto mi jasno, što ti je tu iznad Gold 5 uzvičnik? Onaj... Da. Evo sad će ona dođe, ako nije problem da sad čekam. Laž.
pogledaj na ovom streamu. Kojem streamu? Pa nema uopšte uzvičnog. Imaš kao za iznad Gold 5. Aha. Imaš neki kao uzvičnik, šta je već. Čak i meni piše da si offline, brat. Nema kod mene, nema ni jedan uzvišnik. Na YouTube-u sad. A na YouTube-u sad, eto, taj link nisam dobio. Ovdje, evo. Evo, dodala sam je u poziv, sad ću ono, ovaj, dodala. Sad prešao na YouTube, evo. Bože. Desta! Oj! Pa, drugari, ovo je Staša. Predstaviti se. Ćao. Ćao. Sad znam ko je ko. Hvala što ste se... Sad je sve onako jasno i sad sve znam. Koliko je ligra neko? Ligrate? Da? Pa čekamo jednog, treba nam da se da. Evo, da smo zaključeni. Ženko umi. Ženko umi. Ženka umi. Live 3. Da, pazala sam. Nisi. Sad sam ošla u lovu. Evo. Eto. Da pustim mi neku pesmu. Omg, zašto? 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 Šta zašto? Što se desilo? Ali jes ima 10, ima. Ima. Tri, četiri, sedam. Kuće gde? Ja ću protiv 31 cm. Čekaj, protiv kog 31 cm? Ovo ima nas dve, da. Ima nas dve, da, da. Protiv obe. Kod nas je jedna 31. O bož, ja ne znam s kim sam uopšte na tim. Čekaj, sam ja deker, ja? Pa možeš. Aj, o bože. Ja sam znao da sada događa. Šta da igram? Šta hoćete da igram? Evo, ja ću AD carry-a. Igraj šta hoćeš. Nemoj AD carry. Upusti se. Veoma jak AD carry pick će da bude. A šta je, meni ostao support? Evo nije. Čekaj, šta je meni ostao? Džungla, LOL. Ostao ti je top. Top? Ej, joj, znam koga ću da igram. Ja da igram. Au, ljudi, ja sam... Igraj Lulu, ovo ide dobro sa mojim pikom, Ognjene. Ajde. Znaš što je fora, oni mogu gledaju stream da vide koga je ovaj uz... Koga smo uzeli. No dobro, nije ni bilo. Vidjet će. Vidjet će uskoro. Je sigurno da hoćeš? Ma da. Dobro. Možda ljudi vi ćete da izgubite samo zašto vam ja igram džunglu, sad to je... Joj, da li je moguće sa žal? Mena, upadam ti na mid. Kad bi ja igrala mid? Šta radim ja, kad mi je ko, da ne ja su... Al' brum poki da li ekspes pom, bret. Ne, očaj je. Bukvalno ne znam ko gleda tog grata. Pa tog retard... Mislim ima u tijedama. Retard gleda retard. Pa da, logično mislim. Mi verujemo u našeg streamera da će dobije njihov Project Yasuo. Soraka Jin. Neočekivano. Tako neočekivano, bret. Ali oni nisu očekivali moj pocket pick, bret.
Sad kad bude prizvo medu. Kad prizvo, kad dobije medu, Midget power. Dobro, ovo se raskrvarim, Ko igra kleda? Mene su dvoje netko nekde, a evo je, Panda i... Ko je Trixi, brate? Ne znam, ali ja sam Trixi. Ti gledaš da ima dvoje 37 cm, a gde je drugi? Ja. A evo je. Snowite, brate. Snowite. Снегулик. Снова я. Снегулик. Ой, оригинальная работа. Снегулик. Снегулик. Я как бы сам почал, если дружим с Фокием, само причем с двойчицем. Я, то ты не... Я мина не сэр. А? Като, мы с мамой изгубили. Пази, Оги, могу сам пикать твича, а было бы превише previše bolesno, da ne bude... Čekaj, ne, prošli put. Prošli put. Pa da, zato što znaš šta se prošli put desi. Nemoj da se nervirate, ja ću da feedam. Mina, takmičimo se ko je gora džungla, može? Pobedila sam. Ne bi se gladila, dobro. Ko god da igra na mene, ja ću da umrem. Evo, ti prebi mačem, bret. Ti prebi Srki Amačem, brz. Srki 011. Ja kad vidim pandu, ja ima da se ukopam i da čekam da me ubije. Ne mislim da će se bude obrnuto, ali da. Ja ću da se diskonektujem pa ću opet uđem. Odlično. Ostavi nos. Mina, a ismiluj se i reci mi, koliko su mi miliona puta rekli da ne krećem sa Q na Y? Jedno 625. A sa čim su mi rekli da krenem, sa V ili sa E? Sa W. Al zašto? Nema smisla. Dobiješ attack speed i armor penetraciju. Jel vidiš ovo? Uzao sam ono ikonicu sa emotikonom. Sad nemam emotu uopšte. Nemaš više samo tokom ovog sranja, ta eventa traje. Pa ima kz, samo u normalima i to. Pa da. Ne, samo tokom eventa ja mislim traje. Ne, imao sam ga prije knjige. Da. Dobro, ti bi trebao da pobediš njega, zato što uvijek igra sa Warlordsom. Samo se traduj više sa njim nego što se on traduje sa tobom. Nemoj short trade-ove, nego što više se tuđi. Ma znam. Yasuo na Yasa. Samo što ja imam tier 4. Čekajte ljudi, u Skype-u nema 10 ljudi, u Skype-u ima 6. Ko je ko? Ja sam ti ovaj na topu. A ti si koji na Skype-u? On je slobec. Lignoslav, bret. Ne, ja sam... Da, Lignoslav. Ja sam Yasuo. Ja sam Amy, bret. Ko je Yasuo? Naš. Ovo, što je... Što ti je pomogao se? Hvala ti. Kako se zove? Ogi, već ih zlostavljaš, brad. Upite taj god. Sestra lakša malo. Sestra... Generalno očekujte minimalan broj gankova, zato što sam ekstremno nesposobna i bolje da vam ne dolazim na lane. Da isto važi i za mene, oto. Super nam onda. Računajte da nemate džaglere, dobro vam je to na nekaj. Mina, računajte da ću ja da puknem. Mina, a ti slažeš sa tim da nećeš gankovat i da ne kupujem vardove džabi? Da. Zašto bi ti kupovao vardove? Ne, mislim što je.
Kada smo mi koristili to na custom game-ovima. Da budem fake support. Ok, imam stav, možemo da stučemo. Nemam koliko. Sad možemo da ga zlostavim. Mogu da uzmeš kleda, mamo ti. Znaš, ja sam dobio. Pa da. Ali očajno farmujem je. Dobro. Samo ispalio se da. Ja bih ga teo sam da ga napunio, ali su povukao pička. Diro me, on je mene diro. Ajmo ih dirati. Ajmo. Sestro Mario. Kako sestro? Bravo. Viš, bo ja kažem, nisu očekivali jedni AD carry, bret. Vidi ova, strašno, mogu da veru. Vidi ga. They never expect it. Ne. Jao, si vidio kako je bilo blizu. Treba sam se spašovati. Da, treba se spašovati. Jeste vi vidjeli ko je napravio first blood? Opa. Ovo je extended borba, ovih Yasuo, bret. Top 10 anime fights. Čekaj, ti još streamaš, Lodo. Aha. Ko gleda? Neko streama. Jo, bravo, pameti moje. Ogi, videt. Neko vide. Ko gleda? Nek te plaše. Neko. Plaši se, sestro, pretporit ću te u Bevericu. Reci joj, ali ne. A, fuck, odu recommendedu, nema AD itema. Koji kurac, koji fake ass recommended, bret. A znači da ideš AD, Ani? Šta? Da. A znači da ideš AD, Ani? UFC, ide machine gun, Ani. O bože. Rip. A nije, but previše bi bilo da sam bilo kojeg AD carry-a uzeo, pošto znam šta se desilo juče, jurio sam ih po fontani. Šta? Nice. Dobro, vam idi bez mojih gankova. Ne sviđa mi se, evo Lulu, nije toliko ovaj dalek range kao od žene. Ja sam njemu bacio kokoška nije došla kod njega. Kako beše zovu Janu? Kako zove? Kako je Bogdan zove? Bogdan je zove. Sestro, ostavi to. Sestro. Ja znam da je ovaj Boško zove ovaj E. E, to. Ajmo, Ogi. Sad ih moramo dirati, sestra mi je dirala Vard. Ogi, ne. Ogi. No imam. Imam ovaj shield, evo što ne plaši. Ne plašiš, moram sam batim healu, brad. Ali očajno farm. Gledaj ti sestra, 3 pušana. Četvrti aktivira. Oho. Da, ništa. Opa. Koji gankovi? Znate, šta hoćeš? El smo došle? A deca, nemoj potvoriti. Šta ćeš ti? Dovelj je bilo, da. A, sranj. To je bilo glupo. Dobijem mecu, ono baš glupo. Onako baš glupo. Nisam tražio game. Ogi, prekini da ulaziš. Brate, treba mi gold. A ne moraš, ne dobiješ gold od toga što uđeš u njenog. Da, pa jebi ga, ne. Moram da je pogodim, brate, da idi to. I ti, idi top. Baš neću. Aga healo je evo. Više svi stati sestra moraju da
polimorfa ima njega. Verovatno. Pa sam radio prošli put. Samo da dobijem mecu, bret. Još malo, još malo manje pol. Evo ga mecu. 69%. Samo da fokusiramo. Ima tačka moja ulti. Dobro, nema ja. Ne. Au. Joli sam... Stao tebe. Imam ulti sad. Dobro. Vrati se medvede. Jebeni medvede. A ne, a mani. Medvede, jebi. Vidi ga! Retardirani medved, brat. Nema mani da... E, dolo. Andice, Andice, please. Nema mani. Ne. Dobro, sad imam. Nema džin mani. Sad kad izvuču ulti. Sa 14. Nemam. Dobro. Sve se. Ovo, ovo će ti odmarga. Pušu u nas. Dobro. Nemaju vardove. Nema nam botlane. Može gank. I sad kad bih ja znala ko je pitao. Ja sam. Ko je? Ja sam svi ja. Znaš kako kaži, Yasuo gank. Tvoj Yasuo je na Skype-u, njihov Yasuo nije. U, vidi ovu, vidi ovu, vidi ovu! Ček da nastakujem za mecu, Agi. Ne. Ako ga ne ubijem. Aaaa, mrtva sam. Nema mene. Dođi. A sad ona ima ulti, daj, ja sam zaboravio. Mislim da ne možemo da dobijemo sad fight ovdje. Ovo je bilo prelepo u kolu. A, našte ja. Dola, bolje da si išao na ninja tabi, bret. Što? Pa, zato što ideš protiv Yasuo, ono. Pogotovo što ideš na Fairlord. Na koga? Na koga? Ne, to je tukri? Ne! Moga. Nemoj! Nemam mane, ne mogu ti pomogati. Ma, okej. Tu sam da ga plašim. Zato sam da ga plašao, šta je? Ne vidim ga da ga... Ne vidim ga ni ja, bret. Niš treba to, bret. Ovdje. Zato, mislim da ćeš pratiti to onda. Pa ne, ostao sam u stanu zato što sam zabao među minionima, bret. Opa, vediš. Oman! Oji! Nema mane! Me zajebavaš? Nisi imao mane. Ne, pa šta si ušao u to? Svaki put kad igram Yasuo. Jena, kako ide? Da ide... Gdje je on? Samo da stignem. Imaš free kill na mid. Mhm.
Nemam još dobro. Aj, imala sam flash, ništa. Kus, lobo! U sekundi sam... A, zaboravila sam da ovo bolno, nemoj umre. Mislim da je bolje da fokusiramo Soraku i dalje, iako Ginny jednom nije umro. Panda umrla. Panda, panda. 31 cm otiš. Skratili su te, panda. Čilo! Imam ulti za 10 sekund. Nema ulti. Sve su od 10. Evo, sestri. Ide drugi 31 cm. Usrani. Usrani. Bog plaša. Sve si telefon uko. Alo. Alo, gle banana koliko. Banana jeba. A jebi ga da nije došla. Aj, hila jebote, prestani da ih hiluješ. Dođi vam, ok. Dođi. Kakva mi banana? A, samo da ih ne hiluje toliko, već bi smo tri put ubili. Ja nisam kisati Fusioners. Sestra. Mina, čudo ti Mina nisi igrao Soraku. Šta? Ne, dihujece na moje, ja i Soraku. Meni je trebalo normalno neko da dobije mes dok ja budem, igrala Soraku. Ništa više. Imam exhaust. A ga šeru kritovi, evo. Ogi! Reci. Ja opet da ga nahilo. Ja opet feedo. Možeš mi slobodno dođeš, vi. Tako... Nećemo se ljeti slobodno tu... Ja sam izašao iz toga. Wow. Tuci rauk. No, a čekaj, ovog čovjeka... Ovog čovjeka tako Kenyu kritovi, bret. Pa mene je kritno. Nemoj, ne... Opet je kritno. 20% kritikala. Zato mi nije kritno sad kad me ubio. Jebiče. Zato mi nestao HP. Ono baš ga Kenyu kritovi, bret. Nema da kupujem ja Executioners. Ina, pazi čije džungli haraš. Kako ti toliki nemaš damage? Ćao. Au, Mina, sad ću ti... sad ti meni, jel da? Dođi. Ja ti već uzela red, a ti nisi ni znala. Znala sam, nego sam prećutala. Nemoj. Da ćemo mi. Kako je on 3 levela iznad mene, samo to mi nije jasno. Ajde. Više killova i više fun. Ajde, jebo te. Vidimo kjavu. Pa nema držanja. Samo te razkriš, samo ga posjeći, vi. Sve. Ne moraš odno da ga natrgneš ku, slobodno ga drži duže da se nabuni. Zna. Pritisak. Koji pritisak, ovo je zebanci. Ovo custom, ovo ti igra meni, uputi se. Jeste da igraš s jednim diamondom, ali ne moraš toliki pritisak da imaš. Ne imam prvi put. Neće mene da ubije, jer si spontala. Dobro što ga nisu ultao, bret. Treba mi posao, thank you. Ajde.
Ultaj ga, čoveče! Kako da ga ultam, nikoga nije podigao. Imao si opet nokop na njemu, bret. Ne. O, pa gdje si ti? Došli ti. Jebe na patku. Ajde, sad, sad. Ajde. Ajde. Ja ne moram te sad svi. Lol, stani za Windwalla i čuti. Windwalla. Stani za meni. Thank you. Thank you. A ne, on mora mene da voli. Vi. Ne mogu da pretrčim mapu. Stani. Mid. Stvarno. Ostavi to. Ou, pola HP-a mi litra ravno skinu. Nek skoči na nekoga, nek skoči na nekoga. Jel' vesu ima već 100% pada? Ne mogu. Aaa, nisam mogla da odolim. Sad se kreni na njega. Jaaa, jebka. Vidi ga! Metelč! Jojo! Ne. Kako je Jin. Ovo Jin, nek se zahvali RNG Jesusu, bred. Oh, Jesus. Už koliko ti nije fitovi, bred. Ja, što? Čili, nik nije zadatak koliko Kenji ukritao. I tebe Kenja, taj tvoj 1%, jel da? Tako je. Koliko si puta dobio kritika sa 1%? Nije jedan ovaj game, ali inače dobijem bar 1, 2, 3. Au? Ne. Snagunite. Ogi, aj sam. Ogi! Gde si ti, ne vidim te, čekaj. Čekaj da zajaš ima ove šta. Ajde. Što nisi skočila na Soraka? Joj, Soraka! Aj na pan. Ovo je bilo onako malo, ali da. Čim je kapio? Drži ga! Kvadra i penta. Ovo sam bardovao, zato nije čast. Bard je u bušu, ali ipak nije u bušu. Iđi doma ovo ognjene. Stiže. I kako to nije... Ja vam rekao, neće mi to zgubio. Imaš ult? Nemam. Mina, gde mi je blue? Molim me čuje. Kod naše Eni. Ej, pa imam ulti ognjene. Imam ja. Lo. Soraka. Dobro je. Au. Gledaj sam da bih koristim ulti, bre. Hoćete mene turati umišti to pa? Oh shit, a death move. A, došao do me. Aaaa, mrtva sam! Aaaa, mrt, 100% kriti. Izgore. Aaaa, mrtva. Yasu, što treba uraditi Yasu? Staviti cooldown na E i ukloniti te critical. I bit će balanciran čem. Indemir je ovuda nekaj, ljudi. A, on ima 100% krita i još jedan bonus bi Yasu. Stvarno, samo da mu uklone critical, taj dupli critical i stave cooldown neki na E, to bio bi balansiran me po čempion. Jebote, nabasam uvijek na nekog lika. A uzem mi je reda, pedere, ooo. Dobro, pa nisam nekog drugog ubio. Ajmo dola. Samo kreći kroz minion, Ja sam... LOL!
Ja sam njega polimorfovao, ja znaš. Ja sam njega jebeno polimorfovao, ništa se nije dogodilo. Znači ti njega bediš svaki put kad imaš minione, to da znaš. Brate, moj polimorf ne može kroz njegov window. Jel na soraku, hoćemo na soraku, znači na soraku, možemo a? Na soraku. Možemo oba, ajmo oba. Ali aj soraku. Ma samo tuči bre. Idemo, i da, idemo dalje bre, samo nemoj da ovladu nam ugine. Ček, a? Aaaa, se flasha odade carry any, a? A, šta, gdje je ovaj pot? Što mene fokusira? A... Vidi ga! Fuck! Nisam odmah. Pa ne može bez mene. Jo, kako sam ukrala. Rekao profesionalno, izvinjavam se. Ja, znaš da je Yasuo blokirao moj point and click v, ovaj, sa windwallom? Da, zato što leti ka njemu. A to se čak i ne vidi da leti. Cepi, cepi, cepi. Samo ti meni daj, samo ti stoj tu, gledaj, daj mi gold. Aha, ne, ta farma na botu, oči me bole sad kad pokupi. Ne, ne smijem da gledam, uff. Bobo, pazi se. Beža. Bobo, slobo, pazi se. Nisi trebalo da ultaš svaku, ideš u zinu, tu nema še. Lol. Čekaj, to je ladno bio kriv. Tu nisi bacio windwall. Ne služe me prsti nešto. Tebi. Aj to gdje se. Ali napida nije. Pa napidao ja to. Pitam se. Lol, flashao sam se u džin, wow. Nije to nahilo od 3 fizika. Ono brate, ako hoće on da igra svog main championa, a plati ne mogu ja da igram svog main championa. Nemoj moli. Nemoj moli. A glupo je brate, a glupo je brate, 10 će se kono i uči u fontani brate. I to nije moj main champion, to je bio treći put. Da si uzao Draga, da si sad uzao Draga, sa ja mislim da bi lik klonio to sa turi. Lik bi mentalno otišao, bre. A ne, try harduju tu, ne razumijem samo što. Nikakav problem. Sljedeći game isto idem vratim njega, idem nekog mina. Paži, ja mogu da pikujem, ja mogu da uzmem Yasuo ako hoćete ono, ali ono, neću da preterujem. Ja nemam pojma da igram Yasuo. Čekaj, stvari, zavisi u kom timu budeš bio. Ne, slobo, slobo. Pa čime, nemam. Šta, pa ti si ga ubila, se vratila si ga na... Igraš Tritamira, čoveče, samo trebaš da učeš basic. Kaže, nema čime igra. Igra Tritamira, kaže, nema čime. Nema multi, ja kad nema multi ja pegam. Pa šta će tu ulti, samo to uđeš i tučeš, bre. Čekaj, on rekao nema čime da tuče. Dobar, mrtva sam. Kaže, nema čime da tučem. Šta ti treba kad igraš Tritamira da tučeš? Ulti. Kura, sad će dođe Yasuo. Misliš? Što mi ovaj sad, inače? Čije to je? Znači, na sljedeći game isto bacam. Čekaj, Vlado. Čekaj. Ne možeš ga dobiti bez mene. Pitaju me ovaj Odimaka i... Vi, iskoristi Kuna Yasuo. Mene se zove... Iskoristi ku, ta se, ultaj Vlado, to ovo bre, idemo. Sad, dobar. Ne isti. A kurac nakila će ga. Čemo isti tim, pošto je izbalansiran. No, ne. Kako ne, ići ćemo draft. Što draft? Da bi banao Yasuo. Da bi banao, e pa može, da bi banao Yasuo. A, Ljelja ne može, nema dovoljno čem. Fak, pa mi jedan čem. A, taj silence, bre. Ja sam te spaso, ja sam. Lol, ipak nisam. Hvala. Stižem tuda, imam kako se zove da ga... Lol, nije dolazili tuda. Nema ga, ajde. Brže. Od slova pušuje, bre. Idu na slovo. Slobo samo ti nastavi, bre.
Šta mi fali? Sada Marija u Skype-u. Vlado, Vlado kroz Minjana, kroz Minjana. Da, bude se Marija. Jeste, jeste. Nešto se neobično pika. Bežite, bežite, bežite. Ej, ja bih da je najs. Nice. Ja to je jedan veoma izbalansiran trend. Veoma. A zašto? A šta ćete? Šta ćem, ja sam Adi Carry, čoveč. Ma! E, doći, ja sad ću ti pokažem šta ćem, evo gledaj. Kakav igrač ovaj dobla, imaju i oni jasno. Može, može, ok. Sad će da zagine, gledaj. Ne. Neće. Kažem, bio bi hit. Bio bi hit, ali neće. Ima svoju lulu. Vidi ga što ga seru kritovi, brate. Never mind, nema lulu. Neće, to će. Čuti, ja smo ubili od toga, šta ćeš? Wurz, potpuno wurz. Ovo bi ti kazao ovog lika. Ovdje ti vidio nekad kad ja igram džina da toliko kritam, brate? Svaki četvrti. Svaki četvrti, da. Ja ne kritam uopšte. Ljudi, podarite mi malo vašeg RNG-a. Meni je dovoljno što imam 6. Fak. Ako neko ima 5... Ogi, trebam još neki itemi da mogu da stojim u mestu i da ih udaram bežicima. Kad dobijem Rage Blade u duši. E, kad dođemo do tog stadijuma gejma... Dobro, nahranili smo Dovlu sad, bret. A igra Yasuo, tako da ono. Yasuo noob hero. Previše noob. Brš! Sveki put kad igram Yasuo. Evo ga, sad već se ti na nebu. Ne, ovo. Dođi kod mene. Nema nikoga. A viš ti ja, viš ti moje basic, ja ne mogu da kritnem s ovih 30%, bret. 31, da poporavite 31, da. Jeleni uopšte ima animaciju za critical? Da, evo sad, čekaj, čekaj, sad. Ajde, daj me tak speed. Ja tebi iz V i iz Ardent dajem, otajte, nice. Volim ja da napadam bez ničega. Ajmo na zmaja. Idem dole da pomogu. Dođi, dođi na zmaja bre. Gledaj kleda koliko je preživao. Stižemo, krenite, krenite, krenite. Tu sam. Ja. Jasno, na botu idemo da gubijemo. Idemo da gubijemo čim završim zmaja. Kreni ti ka njemu. Ja mogu solo da gubim. Okej, nije mi ovo trebalo. Aaaa, ne! Čekaj, čekaj me, čekaj, morala si da me čekaš, brad. Ne! Aaaa! Dođi, Vlado. Ajde, Vlado, imam stan. Ajde, imam pentu. Imam pentu. Prošla je pentu. Da li imaš? Nije, nije. A si spor, Vlada, jevo te. Dok se ne spavnuju sorak. 8 sekund. Nemam pravda. God. U, 3000 gold. Bek, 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 bek. E, ja ću pušem sad malo bot. Šta poti? Ne kupi mi zeke. Zeke mi. Sa Leo mi dobar build. Ne. Meni se sviđa. Mi se stvarno nije. A nema vez. Jack static. Sreću. Da ga uzmem. Sad ti već ne znači static da uzmeš, sad ti bolje da uzmeš neki guardian ili tako nešto. Sa damage. Eee, sad imamo attack speed, ajde, dođite sad, ajde. A da uzmem onaj... Uzmo oni tebe. Svaki dođu, ubrzaj me.
Stižem, ne mogu se da stignem. Džina, gdje si? Stavno, Džina. Uprzej me. Nima mogu odleti. Opet je kritno. Znači, lik vid smara koliko krite. Vidi, vidiš da ga pljujem, ovdje vidi. Pa bi mi na deo, što tako ružno, cocak? A što? Pa je to ružno. Pa je ružno. Da, kod tvoji drugarici, ne, okej. BFF. Pa, Tamar Lutovec. Ogi, zajedi, Ogi, dođi sa mnom da pušujem. Ovo se nahilo. Ja, nije. Ali videla sam. Ja sam. Imam ulti. Mare, videla si Tamar Lutovec. Imaš i ti, sada izostavimo, ali ne. Oh my god. Imam još 600 moment i da fez. Vard. Ljuc. Čekaj, dođi sad će Asov dođi. Neće nikad očekuju AD carry end. Lol, gled. Dolazi. Što mi ljudi pišu? Mene mrzi da četim. Mislim, pola nisam tako. Okej. Nina, svaki put kad kreneš na taj buš loše završiš, ja ne znam kada će... Ne, Lola, kako si me pokrati? Kako si me pokrati? A da kurže, nije, okej? A bukvalno sam mi pobio, već. Dobla, za srce si me uveo sad, bret. A zašto drugo? Bukvalno sam sad sam postavio na potu sa ovim. Reci kako je bio brutalan play. Pa ja ti rekao, došli smo do tog stadionog gejmu da ti trebaš samo da me shielders, healaš i ja da stojim u mjestu i ti kucam, bret. Umrio sam! To je način, stojiš u mjestu. Ulti, E, 2, Iron Locket i Redemption. Gori od Torake. Vard, ota to. Stramarija, džidom ova. Sve Stramarija, ti Vard. Zamalo dobro je zbog Petrova, Marija. Ne, ipak ne treba da se tryharde da bi si pobedio game, realno. Ma kakav tryhard? Samo zezim. Samo smo imali jasno. Da. Rekla ti je neki to gloviš. 2, 3, 26. Nikoga ovde nemam za prijatelje. Pitao Mateja li ima mesta. Šut nema ovu dvojicu imac. Firt ne igra. Imam svoj klad, jel' tako? Na jednoče. Pa imam svoj klad. Kako da one zbiti? Ima jedno mesto. Da pišemo je ima jedno. Pa ne, sam nastavno da izgovaram rečaj. Napisao, ne? Kao je sloba jede govno? Oh, hello, sestro Mario. Mamo, na tanđeru. Ja sam bila ovdje valjda, ili? Ja još primujem, za koga? Ne znam.